nasprot se duže vremena opet u Ćirilici, Srpskom kulturnom centru Ćirilice, u Skelićevoj ulici, jedan lep mali prostor gde se često održavaju jako zanimljiva predavanja, zanimljivi događaj. Sa nama je naš gost i domaćin ovde, gospodin pukovnik Milorad Đošić, nekada oficir aktivni, nekada komandant, a sada, Boga mi, neko ko objavljuje i bori se za naš jezik, pismo, ali i bori se za neke zaboravljene, pomalo i u stranu gurnute istorijske podatke. Dobar dan, gospodine pukovniče, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena popričati s nama. Pomaže Bog. Bog pomogao. Danas ćemo pričati, mi smo često pričali o toj temi, a danas ćemo pričati o jednoj knjizi koju ste vi u Kulturnom centru Ćirilice objavili, tako? Radi se o knjizi koja se zove Bugari u izveštajima dr. Alčibalda Rajsa od 915. do 918. Zašto su ti izveštaji nama danas, posle koliko stoji nešto godina, tako važni? Pre svega hvala Nešo, zato što si došao ponovno u naš Srpski kulturni centar, jer ti i ja se družimo pre nekoliko godina smo počeli, ja mislim da je, u stvari, da je druženje počelo kada smo napravili onu našu prvu knjigu o Radovanu Radovanoviću, Moj put kroz Balkanske ratove i Prvi svjetski rat. Mislim da je tada snimala tvoja ćerka tamo u domu vojske. I... Ne, prvo druženje, evo, kada ću ćeš u tome, bilo je ovde u parohijskom domu hrama Svetog Save. Tako je. Proslavlja, odnosno nije se proslavlja, nego obeležavala se smrt, nažalost, ovog divnog ruskog pesnika koji je tada preminuo nekih nedelju, dve dana pre toga, eto. Tako je, tako je. I onda smo tu krenuli sa saradnjom i evo, Bogu hvala, sarađujemo već nekoliko godina. Ova knjiga je još jedan nastavak naše saradnje. Rekao sam da je tvoj sin ili ćerka, mi si ćerka snimala Radovana Radovanovića, kojeg smo takođe sa profesorom Pršićem, koga ja često spominjem, i on nam je ovu knjigu u stvari pomogao da radimo, i bez njega sigurno ne bi to mogli da završimo, jer ako neko zna recimo 19. i 20. i 21. vek normalno, već je petina i više prošla, to je on. Zašto smo mi posle recimo 100 godina i više objavili ovu knjigu? Objavili smo je bukvalno pred sajam 2022. godine, objavljena je baš pred sajam, pa zato što u zadnje vreme, poslednje ili poslednje, nema veze, vreme je počela bukvalno sa svih strana orkestrirana, ali dnevna politika koja bukvalno, ali svakodnevna, da kažemo, dnevna politika ispada na godišnju politiku, a posle godišnje ide na desetogodišnju i tako dalje, i tako dalje. Meni je jedan drugar rekao, recimo, u jednom tom članku, tamo što si pisao, da to nije genocid, nego da je to ratni zločin Amerike u Vijetnamu. Ali opet ja kažem, radeći zločine u zadnjih 100 godina, to je ispada genocid. Ne. Evo sad ćemo prosto da razumemo nešto, zašto je Oluja genocid, a nije zločin, i zašto Srebrenica nije genocid, nego je zločin. Zato što, po definiciji, koja je prihvaćena svugde u svetu, samo ime kaže, genocid je satiranje, znači satiranje žena, satiranje porodice. Znači, kada ti ubijaš sa jednoj teritoriji, uništavaš žene, decu i mušku populaciju, to se smatra genocidom sa ciljem da satraš tu populaciju. Tako je, ali planski i organizam. Da, naravno, Srebrenica nije ubijene žene i deca, ubijeni su muškarci. Nije genocid, zločin. Ali Srebrenica je zbir zločina. Znači, bilo ih je na još nekoliko mesta, pa su svi tamo sahranjeni. Ne, ti pričaš o ovoj, kako se zove sad, u Potočarima? Da. Ma dobro, to oni donose s raznih strana. Ne, ja sam ti napomenuo, bre, one... Što mi zaboravljamo kraljice? Ajde, kada već pričamo o tome, zašto mi ne pričamo kraljice? Evo, imam tu knjigu o 3500 i više žrtava. Tako je. Šta hoću da kažem? Ja sam malo pre Vijetnam spomenuo. Pa to upravo hoću ti kažem, zašto je to genocid? To u Majliju. Oni su ubijali žene, decu, silovali devojčice.
ubijali ljudi koji kleče i mole se. Pazi, oni su ubijali sve, oni su počistili selo. Pa da. To se zove genocid. Planski. A šta da pričamo, ti si planski došao, Charlie Četa, ta 11. kako se zove, ti si došao i ovaj, očistio si sve. I to je zločin koji je planiran, znači od pukovnika, odnosno generala, do dole. Tako, a niko nije odgovara. I tako zadnjih 100 godina. I to... I više. I više. I ovo, ima tamo kad poređamo ove sve te njihove ratove od početka, recimo 20. veka pa do danas, ima ih dosta, tako tako. I ubili su ko zna koliko miliona, preko 20 miliona ljudi, a što se zna, što se ne zna podnog. Međutim, mi knjigu kad smo zamišljali, nismo je zamišljali da to bude neka, sada ćemo mi da pravimo zlu krv neku. Ne, upravo kontra. Jer mi Srbi nismo ti koji su uvek, koji su pravili zlu krv, nego su baš naopako. Šta se zbivalo i 14. i 18. i 41. i 91. upravo, međutim, upravo je to naša priča. Međutim, dešava se to da upravo ti ljudi koji su to radili nisu bili kažnjeni. To što si malo pre rekao. Te tako i ovi Bugari. Pa, da li je neko od ljudi koji su činili genošte, ajde, da li zovemo ljudi ili ne, da li je neko od onih koji su činili zločine i pravi genoci da Srbima i dan danas? Jer nemoj zaboraviti, 99. godine i danas mi imamo sejanje, znači radioaktivnih materijala, mi imamo veliki broj fertilne nemoći u Srbiji, mi imamo epidemiju tumora, mi imamo ljudi koji umiru kao snopi, padaju, znači danas nema kuće u kojoj neko nije umiru tumora. To je genocid. 99. genocid. I nekoliko stotina hiljada ljudi do sada već umrlo. Prema Italija, šta se desilo sa italijanskom policijom? Da li je niko odgovarao za genocid 99. Da li je spomenut? Nije niko odgovarao, Da li je neko odgovarao za kompleks logora koji mi nazivamo Jasenovcem? To je bilo plansko uništavanje, to nisu uništavani Srbi samo sa teritorije, ne znam kako se voli sada se kaže Lika, Banija, ne znam, ne vrate, to su ljudi iz stare Srbije dođeni, sa cijele teritorije, cijela Hrvatska je bila lov. Uslovno rečeno. Ajde još jednom Pršićem da spomenem, malo, idemo sa teme. Naprimer, ne, sve je to tema. Ali sve je tema, jer ako skrenemo, opet je to vezano za ovo. A naravno. Jer, gledajte, mi Srbi nismo imali ni pojma šta se dešava. Recimo, ko je 80-ih godina znao, recimo, za logor Pag od običnog Srbina? Sebe smatram običnim Srbinom, najobičnijim. Ko je bio tamo znao je, da? Ko je bio tamo znao je. Ko je znao, recimo, za jame? Pa dobar. Kad je bilo, kako se zove ona, mrešćenje Šarana, je li tako? Jeste. Sve je od Šarana krenulo. U Beogradu. Sve. I šta ti Srbi hoće, šta se to, bre, oni tu bune, Šaranska jama, ko je, šta je to, bre? Jel' tako? To je neko, znači, mućenje ponovo vode i tako dalje. Šta ti Srbi hoće? Pa hoće. Hoće istinu. I mi smo ovu knjigu, bukvalno mogli i da nazovemo knjigom istine, a nazvali smo ovako, bukvalno izveštajno, znači, malo da radi se od 15. do 18. Ja sam se savjetno s jednim našim također prijateljem Dejanom Lučićem, pa smo nešto tu pričali i na kraju smo, kaže, nemoj samo da zoveš zločini. Nemoj da zoveš zločini zato što ljudi ne vole zločine. A knjiga je prepuna zločina. Zato smo i stavili da se zove Bugari u izveštajima Arčibalda Rajsa, eto, malo ću ljudima da odam tajnu naziva, jer definitivno niko ne voli zločine da čita. A ovdje sve... Pa ne, jedna najljepša knjiga, najčitanijih na svetu i... Zločine, da. Ja moram izjasniti, Bukunjača, moram da vas prekinem, a to je... Ja ne bih bio ja da vam ne postavim pitanje. Dobro, sad ćemo krenuti na te zločine i na te užase koje do tada Bratska Bugarska, kasnije, mi sad imamo, volimo da kažemo, Bugarin udara sa leđa, jel? I to je sad već postalo tradicionalno, kao i ono čuveno, nema rata bez Turaka, evo kao što vidimo, Bogu hvala, Turci nam opet dolaze na Kosovo, Murat nam se vratio, čekamo Obilića i eto, ovo je nama veselje. U svakom slučaju, nema rata bez Turaka i Bugarin udara sa leđa.
E sad, da li ste vi istraživali i koliko ste obradili šta je uzrok te mržnje Bugara prema Srbima i šta je uzrok zapravo toga da nam Bugarin udari sa leđa u drugom Balkanskom ratu? Iako smo do tada znači bili za saveznici, veliki sporazum 1911. Šta se događa i ko bi mogao iz toga da izvučemo zapravo šta je najveće zlo koje je pogodilo Srbiju u proteklih nekoliko vekova? Pa gledajte, samim tim što smo 1903. ubili našeg kralja Aleksandra Obrenovića. Izvršili genocid, jer smo satrali sve što je bilo sa Obrenovićima. Ostalo je valjda nešto, možda se... U tragovima. U tragovima. Možda se i vrati. Nikad se ne zna. I mi smo u stvari ovdje, ja sam ovdje za jedan od uzroka rata praktično naveo pobjedu u ovom drugom Balkanskom ratu, gdje je Srbija postala sada ozbiljna država. I onda dolazi 1900 i, da kažem, spomenuli smo i San Stefanski mir, gdje su Rusi, naša braća također, obećali njima do tri morale. Međutim, oni nemoju da se varaju, kao što oni misle da su do tri morave Bugarska, moje, naše srpsko mišljenje, oni koji nešto znaju, mišljenje moje da je srpsko do reke Iskar. Ili kako smo nekud u pesmu nazvali Marice. Tako je. I šta se onda dešava? Pošto mi nismo mogli ništa ponudimo Bugarima kao neku uzvratnu kontru, da kažemo, da nam budu saveznici, mada su oficiri, kako se to kaže, naši i podoficiri govorili za Bugare da su izvanredni borci, međutim nisu bili časni borci. Znali su da posle, ali o tome ćemo posebno pričati. Da su nam sada Bugari, kao u ratu protiv Austrijanaca, to bi bilo čudo, je li tako? Međutim, nije bilo... A naravno, to jeste naš problem kroz istoriju, ja moram malo da se umešam, to jeste naš problem kroz istoriju da obično u nekim presudnim trenucima nas posuđuju sa nekima koji bi mogli da nas pomogli. Tako da imamo ovu zlikovačku vladu Baje Pašića i tih Karađorđevića koji su vrlo sumnjivi, koji ih je postavio, šta su sve radili i tako dalje. Da pojasnimo situaciju, između prvog i drugog Balkanskog rata, dogovor je bio pre ulaska u Balkanski ratove, dogovor je bio da zajednički nastupamo. Bugarska je u tom trenutku imala veću i veću vojsku i bolje opremljeniju. I da zajedno nastupamo, Srbija, Bugarska, tu su se priključile ove Boranije, Crne Gore, Grčke i tako dalje, koje su neznatne u svojoj snazi bile. I da zajedno nastupamo u ratu protiv Turaka. A za uzvrat, kao ratni plen, delimo Makedoniju, znači Vardarskom dolinom, je li tako? Tako je. Istočna pripada nama, istočna ide njima, zapadna ide nama. Međutim, desilo se da Bugari popiju, da se u prvom Balkanu popiju jači udar i oni zapravo taj prvi Balkanski rat dosta dobro, kako da kažem, amortizuju to sa Turcima i dosta žrtava daju. A mi sa druge strane imamo sreću, probijemo dole, uđemo, ulazimo na Kosovo, izlazimo do mora. Tako je. I sad treba dati Bugarima pola Makedonije. Treba dati Bugarima pola Makedonije, međutim... Po ratnom dogovoru. Gledaj, ali šta se desilo? Glavni, onaj, da kažemo, muftija, pod navodnicima, treba da bude ruski car. Ne, njega su ostavili da ukoliko ne mogu da se slože, tako, a to je bilo nekih možda par kvadratnih kilometara, ne mogu da se slože, da će ruski car da bude, prihvatit ćemo njegovu arbitražu. Njegov veto, njegov... Ali mi ne damo istočnu Makedoniju. Bugari su nas napali definitivno sa leđa. Dobro. Je li tako? Zašto su nas napali? Pa evo, hajde žal. Pa napali su nas zato što su nestrpljivi, kao i svaki Srbi. Možda to ste. Jer osnovno srpsko, kako to kaže veliki vladika Velimirovića, ja mogu da kažem, nije srpsko, nego ljudsko neko osjećanje jeste nestrpljenje i najveći greh. Mogli su da se čekaju da nas ne napadnu. I sve bi bilo u redu. Možda bi ruski car, šta bi bilo kad bi bilo, tako? Možda bi ruski car čekao, rekao i kaže, braću Srbije, držite se dogovora. I dajte im to što treba. Ajde vidimo kako ćemo sad.
ali stoji da mi nismo dali ono što smo obećali. To stoji. Istorijski, pa nismo ispoštovali. Izginulo je, otišlo do mora. Pa smo morali da se vratimo. Velike sile nam nisu dale, a tako nismo se dogovorili kako treba. Ušli smo tada u Solun. Solun. Oslobodili smo zapravo, Solun je bio stara srpska luka. Nikad do 15. nije ni pripadao Grcima. Tako i ta teritorija. Solun je srpski kao što i ta, i ovaj, kako se zove, Trst također, tako nekad. Tako da, mora se priznati, nažalost, ja znam da je to jedan od mitova koji nije popularan, evo pričali su mitovima, ipak su mi, ti, odnosno tadašnja vlada je forsirala tu priču da nećemo da damo ovaj, taj deo Makedonije, i, ali što je najzanimljivije u cijeloj priči, to nije velika teritorija, to je čak nije nešto pretjerano bitno, kada se pogleda na karti. Ovaj, trebali su da sačekaju da ruski car kaže amen. Dobro, ajde. Ja, sviđa mi se, pusti vas, neće više postaviti pod pitanja, sviđa mi se kako ste izvrtali ovaj, to što smo mi jednostavno nismo ispoštovali dogovor, prebacili na to da su oni bili nestrpljivi i da onda kreće priča i to je to. A pa jesu bili, sad napali su definitivno sledeće, trebali su da kad, sad čekamo lepo, ajde, sedi, Pašiću, sedi taj, kako se zove njihov predsjednik vlade, ne znam kako se onda zvao, bio je jedan predsjednik, taj kad su pre nego što su napali Kobu i tako dalje, bio je predsjednik vlade, ne mogu da se setim kako se zvao, koji je jednostavno bio protiv rata. I onda su ga oni smerili, dobili su ovog, kako se zove, nije Kalkandžijev, nego ne mogu sam također, Kalkandžijev je bio jedan pukovnik, i rat je krenuo. Nažalost, rat je krenuo i... I Kobu rekao, ja sam izvršio svoj zadatak. Tako je, i tih par stotina, da li ima toliko, par desetina kilometara, koštalo nas je do danas nekoliko stotina hiljada ubijenih Srba, a u konačnom bilo su možda i milion. Počnite vašu priču, Kovače. Krenuli smo, kažem, sa naslovom, i malo pre kad se spomenuo žene i decu i tako dalje, koji smo, eto, malo se posavjetovali sa Dejanom Lučićem, koji je dobar za marketing, ili tako, Bugari u izvještima Archibalda Rajsa od 1915. do 1918. jedan lep naslov sa ovom slikom koju si malo pre pomenuo, odmah me asocijeralo to, ovdje prikazujemo 8000 devojčica koje se prevoze iz Srbije preko Bugarske u Tursku i tih 8000 devojčica nikad nije vraćeno. Znači 8000 devojčica, pa sad zamisli koliko je moglo u to vreme 8000 devojčica da rodi dece do sada. Jer onda su je rađalo po 600, tako, pa sad sigurno jednom možda i milijun, tako da 8000 možda za 100 godina. Knjiga je obuhvatila, da kažem, od gore od Požareca pa dole do skroz do Surdulice. Ja sam za Petrodan 2021. godine napisao jedan članak koji smo objavili na našem sajtu Srpskog kulturnog centra Ćirilica Beograd, pa sam poslao čak i profesoru doktoru Piperu, pa je on rekao da je dobro, pa je Pršić rekao da je dobro, i onda smo, kada smo razmišljali o toj knjizi, trebalo je da ispadne mnogo tanje. Međutim, uspeli smo da napravimo jednu ozbiljnu knjigu od 407-8 strana, i izvanredno smo je, da kažemo, složili zajedno sa profesorkom Vesnom Arsića, moj drug Mladenović Miroslav, zvani Mačak, je to prelomio, a knjigu smo, što se sažetka tiče, napravili na 7 jezika. Znači, tako da imamo, stavili smo francuski prvi kao jezik, zato što smo, zato što je Archibald Rice pisao francuskim jezikom, i ovdje su sva dokumenta crno-bela ovdje na francuskom, a normalno prevod je na srpskom, pa imamo uvod, odnosno imamo 7 jezika, znači srpski, francuski, ruski, nemački, engleski, italijanski, i čak imamo i mađarski jezik, tako da knjiga je došla do čak i mađarski, ali tako. Knjiga je došla i do Mađara, a došla je i do Francuza.
znači Francuski kulturni centar ovde. Pa dobro, da li znači treba da očekujemo, kako kažu, ove, neke izveštaje o mađarskim zločinima i francuskim zločinima u Srbiji? Pa ne znam, nisam ja, ove, kako se zove, ja sam se, što se mene tiče, da kažem, ovamo usredsredio na Prvi svjetski rat, ove, za sada, i daće Bog da nastavim ovu knjigu, da još ovaj, to produbimo, a što se tiče mađarskih zločina, znamo gde su bili, kad su bili, jel tako? Francuski zločini, to se znamo, znači malo pre smo spominjali 99. godinu, gde su francuski piloti bili tu vrlo vrednosni. Dobro, ali šta ćemo sa diverzijom 914. i 15. godine, mislim? Šta ćemo sa svim onim što su radili do tada i što su nam ovaj negde dan danas zabijali nož u leđe, kako je to? Naša braća Francuzi. Bugari, da, naša braća Francuzi. Pa misliš na one topovske granate? Da. Pa samo 2 mm, šta je to među prijateljima? To je moja omiljena tema, gde je srpska železnica odigrala... Kao i 99. Maestralnu ulogu. I tada je... Tada je u Kragujevcu u stvari srušen prvi avion na svetu. Odradio ga je, da kažemo, fantastično, radio je Raka Ljutovac, koji je bio ozbiljan vojnik, jer kad je došao u vojsku, on je već završio pravni fakultet i bio je ono, u rezervi, ali je došao kao ozbiljan oficir od preko 25 godina. I jako na njega se, kad ga je oborio, jako se ljutio taj narednik. Međutim, i odveo ga je na raport kod komandanta grada Kragujevca, pukovnika, nemam podatak kako se zove, i pukovnik ga je pitao, vidio je da je to on odradio lepo, kaže, Rako, šta ćeš da te nagradim? Pa kaže, gospodine pukovniče, ako možete da mi date belog konja da projašim kroz grad Kragujevca. Eto, mislim, o nagradama, oni koji srpski vojnik voli. Nismo rekli da ga je oborio stopom, je li tako? Oborio ga je stopom. Što dodaje na težini ekstra. On je natempirao top lepo, odradio ga muški i o tome lepo priča Pera Nedeljković, on je pun podatak, jedan od kustosa u Vazduhoplovnom muzeju Surčin. Tako da, ali definitivno narednik se ljutio. Ja sam čak napisao jednu pričicu zašto se narednik ljutio na Raku Ljutovca. Železnica, jer je on pucao, uprkos zabrani koja je bila zabranjena bilo kako oglašavanje, jer su avioni tu proletali i mogli su da snime položaje, a Kragujevac je bio pun, odnosno ta Topolivnica je bila puna baruta. Jer oni su prosuli barut, odneli kako se zove, čaure u Nišu su to odradili za praktično patana i vratili su municiju na... Eto, toliko o našim braći Francuzima koji su, ja mislim da skoro je to bilo plaćeno do kraja, čak su nam i pertle zlato naplaćeno. Sve je bilo. I to nisu sa... I ne samo to, nego je čak i za vreme okupacije to njihovo delo naplaćeno. Tako je. I ništa nije stalo. Jer savezništvo podrazumeva podjednak odnos jednog prema drugom. Ako smo ti i ja saveznici, onda, znači kad delimo... A šta ćemo sa onim mitom o tome da srpske konjice nije mogle da, odnosno da francuske konjice nije mogle da stigne srpsku pešadiju, da su toliko naši divi junaci koji su to zaista bili, u stvari ljudi koji su želeli, seljaci koji su želeli da se vrate svom domu i svojoj porodici. Pa nisu oni mnogo ni... A ta konjica koja leti tako brzo nije mogla da ih stigne. Nisu oni mnogo ni bockali konje, pusti lude srpske. Pa preće biti da su ih za uzde malo držali. Pa to ti priča. I to je bratski, kako da kažem, i saveznički isto tako da pustiš da izgine. Mi to Francuzima, ja ne znam ko je, ali gledaj, kada pesma 100 godina kreće se lađa francuskoj, koja je bila italijanska. Koja je u stvari bila italijanska, o tome piše jedna predivna dama, profesor dr. Mila Mihajlović, koji ima izdala nekoliko knjiga i jednom o Srbima u Trstu dolazili ovde kod nas, zna se da su na kraju Italijani pomogli. Jeste. I to je to. Ruski car je isto zapretio. A ne samo to, nego, vidite, to je moja miljena jedna
dražih tema, recimo kada gledaš, ajde, vređamo ti, pa što mene ti da ne moram naravno. Ti si filmofil isto koji ja, i ti kada gledaš domaću kinematografiju, znači do tamo 90-ih, kada smo gledali te partizanske filmove, vrlo je zanimljivo da u hrvatskoj kinematografiji nisu glavni negativci Nemci, nego Italijani. Da. Oni su bili glavni neprijatelji, Nemci su to onako sporedni, ali ovi su bili najveći zločinci. A šta se zapravo događalo? Tada general Goati, on je osnovao srpsku miliciju, pomogao je Srbima, znači oni su Italijani su bili zgroženi. Italijani su prvi objavili zapravo priču o zločinima, o jamama i svemu tome. To su Italijani snimili i objavili. Ili kako? I pomogli su organizovanju popa Močila Đuvića, njegovu miliciju su napravili Italijani, oni su ga naoružali. Ili kako to ovaj, kako se kaže, Radovan Damjanović ovaj, govori, nas su fašisti branili od nacista. Tako je, da. A ne, da nije bilo Italijana, pa bilo bi bar još 1 milion žrtava više. Najmanje. Jer, što ti kažeš, ovaj, naoružili su ovog popa Đujića, koji je mantio, jel, za mene. Srpsku miliciju, oni su naoružili tu takozvanu, kako su je zvali, srpske milicije. I sad, ko priča da o popu Đujiću negativno, taj priča o partizanskim filmu, tako, partizanskim rečnikom, jer treba govoriti činjenice. Mi činjenice nismo znali do 90-ih godina, jednostavno zato što su činjenice skrivane. Ja sam živo, recimo, u Mostaru, od 80. do 88. godine sam radio i nisam imao pojma o prebjelovcima. Znači, veze nisam imao. O Čapljini. Recimo, ja imam jednog prijatelja koji se rodio 80. godina i sada neću da ga imenujem, ali otac mu je nadao neko tako čudno ime da je 7 dana išao u ovu opštinu da to ime registruje. I na kraju ga je registrovao. Ime ima 2 slova. Posle ću da ti kažem kako se. Samo zato da bi ga jednostavno sakrio od tih likova i na kraju je ispalo da je to dobro, jer je čovjek živ i zdrav. Došao od u Beogradu i živio od u Beogradu, jer moj je dobar prijatelj. Zapravo nije ga spasilo ime, nego to se došao u Beograd. Da, u stvari ga, ali pazi, malo su ga Daš čudno ime i pobigneš u Beograd i siguran si. Izvuko se. Ali sad se dešava. Definitivno, kad spomenuli smo Italijane, znači fašisti su nas branili od nacista. Odnosno, da se vratimo na Prvi svjetski rat ili Veliki rat, kako su ga zvali, definitivno su nama Italijani pomagali, iako se oni zapravo u svim našim mitovima i pričama malo spominju. Tako je. I stalno se veličaju ti Francuzi, a još je zanimljivije, recimo, to smo i ovdje imali jedan, imamo čak jednu emisiju o tome, da zapravo većina tih Francuza koji su bili na Solonskom frontu su bili iz njihovih kolonija, da su to bili, ne znam, Vjetnamci, Crnci, ostalo, da. Crnci, ja sam... Crnci, da, vrlo zanimljivo, što je meni onako bilo ja priče, ja nisam tako priči, da... Jednoj, da kažem, eto, simpatičnu priču sam, koju nikako da nastavim, stigao sam negdje do možda skoro do pola nastavak, koja se zove Kasiopis Pava, o ljubavi jednog našeg vojnika sa Francuskinjom. Francuskinjom, sa Grkinjom, gde spominjem neke čudne ljude gdje su Srbi viđali, kaže, bogati, kaže, ovi su crni. Znaš, ja prvi put Srbin je, pa ga pipa da se nije nešto nagaravio. A definitivno, ljudi malo znaju, recimo, da su nam pomagali, recimo, i Irci. Bila je jedna Irska, Ada ili Puk. Tako da, niko, opet da spomenu ovo Radovana, ljudi ništa ne znaju. On to ne kaže u pežorativnom nekom obliku, nego jednostavno ne znaju zato što su neobavešteni. I onda kad mu kažeš o nečemu, on ne veruje. Pa situacija je bila prosta. Francuzi u tom trenutku, znači opet moramo se vratiti, meni je to, ti znaš, ja se tim bavim već jako dugo, to je 1903. i to je početak kraja Srbije i evo danas prisustujemo nekako, to završavaju tu formu. Francuska je aktivno učestvovala, jako nije bila, znači da kažemo, jedna od sila koji su učestvovali u ubistvu, to su bili, znači, Rusija, Nemačka, Austrija i Engleska su učestvovali u ubistvu kralja Aleksandra, posljednjeg srpskog kralja. Iako nisu, znači, oni su dosta doprinjeli nekim zakulisnim radnjama, pogotovo kada se o Milanu, o kralju Milanu radi.
Tako da to njihovo prijateljstvo, da tako kažemo, doseže dosta dugo i oni su kasnije dolaskom Karađorđevića, pogotovo se oni forsiraju kao eto jedna velika prijateljska sila, pa priča o ti si vojnik, znaš, kaže se Francuska tada ima najjaču vojsku između dva rata, došao Hitler i Guderian zaobišli onaj, kako se maže na liniju odmislih, za koliko dana, 17 dana pala Francuska. Ona bi pala... Pojaci se držali duže od njih. Ona bi pala sad kad bi Švabi ponovo napali, pala bi možda za 16 ili 14. Pa nisam sigurno da Švabi mi snage da napali bilo koga. Pa slušaj, sa Švabom se nikad nije šaliti. To su ipak oni zaboravljeni Srbi koji su, eto, prešli totalno na neku levu stranu. Da budemo realni, jedina sila u Evropi, ako izuzmemo Rusiju, je Turska. Ko Turska? Da. Pa... Mislim da je to jedina ozbiljna. Ako je, kako se to kaže, proročanstvo starca Gavrila, vidjet ćemo šta će da se desi sa Turcima. Pa je, ja ću ti reći odmah. Ti su prilike raspodeljeni samo tako. Ja ću ti reći odmah šta će se desi. Oni su zaboravili šta se desilo s Muratom kada je došao na Kosovo. Tako će da prođe i sad. Pa, zaborav, pa 1000 godina, još malo, nije baš ovo je 800-700. Vidi, mi sa Aleksandrima nemamo sreće. Prije ili kasnije izrodi se Sjedan Miloš na čelu Srbije, a onda će svašta se desi. Da će Bog. Da će Bog. Da se mi vratimo na trgu, napravili smo odigre se, ja mislim da neće biti nezanimljivo naši gledalci, što mi volimo da mi smo, znamo svašta kažemo, i znamo za čelje. Prvo smo, kad smo govorili, odmah da kažem da nam je predgovor napisao profesor Pršić, ja sam napisao uvod, a recenziju napisao Vladimir Dimitrijević i on nam je bukvalno ukrasio knjigu i gdje je zakačio ne samo Prvi svjetski rat, nego je zakačio i Drugi svjetski rat. Uvod u Prvi svjetski rat po priči ovih zapadnjaka, tako Austro-Ugari, je bio praktično atentat na nadvojvodu Ferdinanda, što definitivno nije tačno. Jer zašto je rat krenuo prvo u Melniku? Znači, ako ste, mi smo ubili tog nadvojvodu Ferdinanda, znači grad Gavrilac u principu 28. juna 1914. Međutim, rat kreće u Belgiji. Pa dobro, zašto onda niste prvo u Srbiju napali? Znači, nije... Znači, to je jedna 100-godišnja laž koja se protura da su Srbi krivi zato što su ubili nadvojvodu. Pa ako ste krivi, kako smo krivi za nadvojvodu, u redu je, ali zašto niste prvo nas napali? Nego ste napali Belgiju. I to 5. ili 6. augusta 1914. godine. Znači, prvo je krenuo gore, pa je onda posle napadnuta Srbija. Vrlo prosto, zato što je to... Oni su se između braća su se poklovali. Pa belgijski kralj je bio brat isto sa Wilhelmom, sa ovim, kako zove, Romanovim. Ali definitivno... Svoji braći, to je njih šestih je car kralja. Belgija jako je izgubila mali broj stanovnika. Oni su procesuirali oko 67 valjda ljudi u Prvom svjetskom ratu, a mi smo procesuirali svega 4 Bugara. Da, to jeste, da, to je vrlo zanimljiv podatak. Oni su bukvalno otišli nekažnjeno. Ništa se nije desilo, ono dole što su malo babunski, što je radio i Kosta Vojinović i ta ekipa dobrih, da kažemo, hajduka, jel tako, nije ni bila ni ma kakvi, ni kao od kažnjavanja bilo čega. A opet je problem što ta teritorija u kojoj su oni radili, to je zapravo srpska teritorija. Potpada pod ovo što smo rekli, znači od Sofije pa dole do Marice. Da. Tako da, da kažemo, priča o ovom nekom, kako se to kaže, nekoj krivici srpskoj, jeste lažna. Nije Prvi svjetski rat krenuo zbog ubistva ovog. Prvi svjetski rat bi krenuo i ovako i onako, jer sve je mirisalo na njega, jel tako? Pa su onda oni napoli. Ali dobro, mora se priznati da je Gavrilo jedan, kako da kažem, jedan od mitskih likova i jednostavno nešto što po meni je jedan od četiri temelja srpstva i nešto, jedan od onih koji su svojom žrtvom pokazali
ličnim primjerom, lično žrtvom pokazali taj, kako se taj mladić, otačbino i kako se genetsko vodi. Taj mladić je na kraju umro u Terezinu. Da. Ja sam bio u Češkoj, ali nisam stigao da posjetim Terezin zato što sam bio prvo u Indrihovicama, pa nisam, ali sljedeće moje gostovanje u Pragu, kad budem išao, ja ću idem u Terezin, jer sam u Indrihovicama bio. Ovo, imam i prijatelje koje sam angažovao, koji mi je rekao čak moj drug Čeda, također Mostarac, ti si došao u Prag i direktno si hteo da ideš u Indrihovici i jako nije po programu. Zato te vozim, kaže, ja sam u Pragu već 17-18 godina, kaže, a nisam bio u Indrihovici. Znači da si hteo da ideš, kaže, u Karlove Vari, ja te ne bi vozio, budi siguran. Hvala Čedi, mom bratu Mostarcu. Za one koji ne znaju, šta je u Indrihovicama? U Indrihovicama je sahranjeno, sada, tu piše 7000 Jugoslovena i 100 Rusa. Nije šans, nema šanse da su Jugosloveni i onda ovi ljudi kažu, ajde bre, ako imate mogućnosti, kažete nekom u vladi da to, da to promeni. Što bi rekli klinci sada, by the way, jel tako, usput da kažemo da je taj spomenik u Indrihovicama su obnovili Rusi, a ne Srbi. Ali verovatno je tim Rusima neko pisao, rekao da se to, da napiše 7000 Jugoslovena. Pa tada kada je 1918. godina nije još ni postojala Jugoslavija. Pa prema tome, znači nije bilo 7000 Jugoslovena, nego je bilo 7000 Srba. Ako je i bilo Hrvata, Mađara i ostalih, nema problema. A kojim povodom? Pa govori je logor. Pa da, logor. Ima tu još jedan logor tamo na, mislim, na zapadu, ne mogu se sjetiti kako se zove u Slovačkoj. Ima tu još par logora. Gdje je bilo, gdje su Srbi razvoženi samo tako. Nije znači muka bila, ima ih i u Rumuniji, nije muka samo od dole, od Tunisa, jel tako? Nema kako je, pa evo dok to pričaš, postoji mjesto koje se nalazi na granici Slovačke i Mađarske. Gdje su Koromano, gdje su Rusi za vrijeme ovog hladnog rata držali dvije velike tvrđave koje je bilo veliko skladište municije. Najveće skladište municije, kažu, u Evropi. Sad je tu jedan festival, ja sam bio pre godina tamo i tvrđavu koju su Srbi pravili i što je najtragičnije od cijele priče, ja prolazim pored, znači kad ideš na tvrđavu, sa leve strane je groblje. Vidim neko zapušteno groblje, rekao, vidiš šta je, rekao, sigurno nešto staro, onako prošlo mi kroz glavu kako ulazim. Kad sam se vratio ovdje, ja kažem, bio sam tamo i pita me drugo, kaže, si bio na srpskom vojničkom groblju? Rekao, kako srpsko vojničko groblje tamo? Pa kaže, to groblje, staro, zapušteno, zaraslo, nikako 32.000 srpskih grobova. Eto vidiš, da li je nešto obnovljeno, da li imaš? Eto, država, niko ne zna, evo, kad sam ja saznao čovjeka, mislim, možeš misliti, ako ti ja ne znam o tome koji malo čitamo tu istoriju. Gledaj, ja sam jednom trenutka, pre nekoliko godina, pisao bugarskoj ambasadi ovdje u Beogradu. Jedna profesorka iz Mara Knežević iz Sombora me vodila na rusko groblje, tamo Sremski front u Somboru i gorno su tamo. I Bog zna kako smo obišli, ja vidim isto tako što ti kažeš, imam tu neko neuredno grobljice. Pitan šta je to bugarsko. I ja napišem Bugarima pismo, lepo im napišem. Taka i taka stvar. I oni su poginuli. I obnovili su. Ali zato ti ja nikako da odem ono što smo obećali, srpsko groblje u Slivnici. A to je nešto na sramotu, evo sad ćemo reći javno, na sramotu svih onih koji idu u Bugarsku. Znači kad idete u Bugarsku na more i kad idete pored Sofije, ali tako spuštite se dole, vi prolazite ono brdo sa desne strane, je ono brdo gdje se nalazi jedan veliki spomenik, jedan veliki krst i to je velika sramota za srpsku državu. 1200 duša leži tamo, a nikakvog obeležja nema. Mi smo jedne godine išli, našli smo veliki spomenik, kamen je što se nalazi baš u samom selu Slivnica, to je kao neki memorialni kompleks, a onda smo išli, tražili smo taj krst jer sam dobio informaciju da tu piše da leže Srbi. Međutim, naravno ne piše da leže Srbi, mi smo tako da velika, eto, velika sramota i za neko patriotsko udruženje i ostalo, mi nismo, dogovarali smo se da je počela korona, nadam se da ćemo otići. Otići ćemo se. To bi bilo mnogo lepo i da se zaista tim ljudima, to je
koji su se junački borili, to je rat koji mi zapravo nismo čak ni izgubili, ako se priča o tome da je izgubljen, ali to je isto bilo isforsirano od strane velikih sila, a sad ne ulazimo u tu priču. Ali eto, sramota, tu nam je blizu, to je jako blizu granice, da se nigde ne spominju ti ljudi koji su poginuli život dali za Srbiju. Sigurno ćemo da odemo, ali ajde, neka nam to... A gledaj, ima recimo tih ljudi koji su entuzijasti. Naprimjer, imaš jednog čovjeka koji se zove doktor Komar iz Herceg Novog, direktor centra, medicinskog centra. I on se bavi starim spomenicima. On praktično uzima posao ovim ljudima što sede po tim ministarstvima i po tim, da kažem, odeljenjima za kulturu. Jer je toliko knjiga napisao o starim spomenicima da je to strašno. Znači, ne mogu da se setim jednog čovjeka iz Kuršumlije koji žije ovdje potpukovnik u penziji, radio je na VMA, Dali Luković, koji je isto radio Tunis, pa su onda poslali išli da se slikaju, jedva su ga primili u avion. A sve je on odradio, jedva su ga primili da bude tu, našo neko mjesto tamo. Ne znam koji avion išao. Pored WC-a sigurno. Pa tu ne, šta da reći. Tako da, država, ja stvarno ne znam šta treba da nam se desi da se mi Srbi uozbiljimo. Jer smo mi definitivno neozbiljni. Pa ja, ali dole vidi, prosta matematika. Mi danas imali smo jednu emisiju, vidim da dosta me pljuju kad sam ja rekao da je Beograd jedan od najustaškijih grada zapravo u ovom delu Evrope. Pa nema što da te pljuju. I da sam ja nerealan, ali ljudi ne svete jednu stvar. Evo, ovaj primjer ovog groblja, pazite, to nije troje ljudi, to nije 15 ljudi, to je 32.000 ljudi. Zamisli kada bi ti sad, kada bi naša država, mjesto se izvinjala svima, pokrenula naraciju i rekla, čekaj, naše groblje je to u centralnoj Evropi. Da se spomene pravoslavna, srpska pravoslavna crkva u Češkoj, koja se, znači, najzapadnija srpska pravoslavna crkva, koja dan danas postoji. Znaš li ti da je... Da se spomenju ta silna naša groblja, naše mjesta gdje smo mi živjeli, gdje smo bili kroz Mađarsku, da se dođe do Ukrajine, da se u Srpske, znam da postoji ovo udruženje, Slavino Srbija, znači da se spomenje o spomenicima Srbima koji su tu državu osnovali. Ajmo u Dobruđu, ja sam prošao pored te Dobruđe, mene duša boli. To je isto jedan spomeničić ovako kad se vraćaš iz Konstance, znači kad ideš sa leve strane, da ja ne znam da je to. Ja sam isto prošao tu, nemam pojma. Ne znaš da je to. Sramota. Koliko je? 11-12 hiljada Srba ostalo tamo. Pa to je sramota. Pazi, i gumila drugih, evo, kakvom nam je, kaj Mokčalanom, kakvom je stanje. Pa to, znaš koga da ti... Imam snimak. Milan, ovaj dečko. Imam snimak, poslali su mi nekako da uradimo naraciju. Ljudi su otišli gore, snimili to sve, obišli taj ceo put, pa to je sramota, ljudi. I mi onda sad pričamo o tome, pazi, sad mi pričamo o nekakvim otkrićima, vidi, nešto ti kažeš, nismo znali gdje je Pag, gdje će Vogor i šta ti ja znam, a naša premijerka bre poreklom sa Paga. A se ti zamisli da mi okrenemo tu naraciju, da mi počnemo da tražimo, tragamo da tako što ti kažeš do Afrike, do gdje smo sve živjeli, gdje su sve, gdje je naša vojska, kako se zove generacija. Malo pre kad si govorio o tom, pa se seti, da li znaš recimo da je na ostrovu Visu postojala Srpska pravoslavna crkva. Kako nije? Do 1964. kada je srušena i kada je napravljen. Pa evo, ti si spomenuo Pribilovce. Ti znaš da jedna naša, mislim, jedna naša internacionalna trgovinska kompanija koja ovdje je sad trenutno najpopularnija, finansiraju takozvano ekološko čišćenje jama u Hrvatskoj, to znaš? Da, to znam. Oni sad vade, oni vade te jame koji su nekada bombama zatrpavali, pa onda 90. godina, 80. godina su zalivali 90. betonom, a sada se to sve ruši i ekološki se čisti da se ne zna tačan broj koliko desetina hiljada ljudi dole, kako se zove, zatrpano tim jamama. Mi se vreme ćutimo i onda kada ti kažeš, čekaj bre, ljudi ovdje, šta se vi čudite, četiri arene do sada, Dino, ovdje ja tvrdim da Thompson bi napunio Marakanu. I to lagano bi napunio Marakanu. Dobri naš Dino. A neka ima živi zdrav majci svoje, ali kako se zove,
Nije on, mi smo krivi što mi ne reagujemo upravo na, na naše žrtve, mi to nikada nismo reagovali, ja, to je problem. Ja se samo, ja se samo pitam ko ide na taj koncerte, jer napuniti arenu 20.000 je to, ima pre ovdje dosta tih muslimana. Nije poenta muslimana, poenta tim takozvanim drugosrbijancima, a mi kolokvijalno zovemo onako drugačije, kako su se nekada četnici zvali. Da. Ja, ja se pitam stvarno da li, da li je moguće da jedan Srbin ide na koncert Dina? Pa to se zove multikulturalnost. Vidi, ja generalno stvarno nisam protiv muzike, ali prosto varijanta u kojoj ti dođeš i kažeš da nije dozvoljeno bilo kako srpsko obeležje u sred Beograda, ja bih to zabranio. Znači, nisam a priori, kako da kažem, i smatram da treba ipak negde, negde da nekakav suživot, ali, ovo, ali to je bezobrazno koje ne bi dopustio. Gledaj, apsolutno ne znam za to. Kada je Miroslav Ilić trebao da ide valjda na splitski festival, to se digla takva dževa 80. godina da je to strašno. Nešto, strašno. Vidim, pa čekaj, Bajegu nisu pustila tako gdje negdje Vinkovcima, ono trebali... Bajegu koji je ovako... Bajega, pazi, koji je čovjek potpuno operisan, ono, mislim, nije niđe vez. Ali Bajegu. Ali je Bajeg, tako da, da. A ti ovdje pričaš, znači ne možeš da uđeš sa srpskom zastavom, nema srpske zastave, srpske obeležje u sred Beograda. I onda da mi neko kaže kako ja preterujem kad kažem da je ovo, da ovo nije srpski grad. Ali moj tata Bajeg je bio pilot. I to da znaš. Pa znam. Je to pilot na Miboj. Nego da se mi vratimo u našu temu, nekako ti je ovaj... I da spomenemo jednog velikog Hrvata isto, koji je rekao da ni za milijon dolara neće da peva u Beogradu, a to je Oliver Dragojević. E, on je jedini, pa to sad koliko je Hrvati, to je relativno, znaš, kad bi mu sagledali komu je Dida bio, komu je bio Dida, to bi već bio, i, to bi bilo problematično. I Doris Dragojević, tako je. Ne, ali on je stvarno, to poštujem čovjeka zato što je održao do kraja svoje, prve po meni, on i Mišo Kovač, znači to su stvarno svaka čast. Mada su Mišo i Miši ubili sina pre Hrvati, ajde. Pa dobro, ali nebitno, čovjek je doživao, vidi, za šta god je lična tragedija, ali hoću kažem da su to ljudi koji su održali reč i ja to izuzetno poštujem, to je, treba poštovati i to je to. Za razliku od ovih jajara što su rekli neću pa dođu, i jedino evo Dino je zaista ispušmeke što kaže, mislim, svirat ću, ali nema srpskih obeležja, sad što smo mi jajare pa pristanemo na to, to je druga stvar. Znači, tako da eto, utvrdilo se da minimum 80.000 ja mislim da će neki, jel on svira kad ovaj? Ne, znam, pa sad je to ovih dana što. Ja mislim da će neki klinci 100% da se obumotaju tim zastavama. Neće ih pustiti unutra. To je bilo, bilo i prošle godine, bilo pokušaj. Pa ne, ali, Đole, nije, vidi, ošte je nebitno, kakvo mutavanje, čekaj, ali, koja je logika da ti u svojoj zemlji se švećaš svoj zastav, čovječ? Mislim, ali tebi je to normalno, ja razumijem da se omotaju, pa znaš, ono na maksimilu negdje, da to bi imalo logiku. No. Ali čekaj bre, u Beogradu da kriješ zastavu, ma nema šta da, prijatelju, ne zanima me, nek si ne znam šta, nek si Pavarotti, bre, zabranjeno, doviđenja, ajde. Nego da što ti kažeš, da se još malo vratimo na, na ovu knjigu, da krenemo kako su Bugari u stvari krenuli sa likvidacijom stanovništva. Prvo su krenuli od, od ovih, da kažemo, glava, pa sveštenici, pa učitelji, pa ovaj, kako se... profesori. I ja ću da spomenem neka, recimo, dva junaka koje često spominjem u, u tom smislu. To je recimo Anton Miljković koji je bio predsjednik opštine Vranje. Njemu su rekli da promeni pečate, da ovo, da ono. On je rekao, pa ne se znaje koji će da pobedi u ratu. Tek je počeo. Normalno da su ga streljali, ali Ariton Miljković je, ja sam to spomenuo u Vranju, pola njih nije znalo za Aritona Miljkovića, možda i više, ali im bi je bilo drago kad sam ja tog čovjeka spomenuo. Ovo je, još jedan junak je bio je prota Stevan Dimitrijević koji je iz Aleksinca i koji je bio učitelj petorici patrijarha. Petorici patrijarha, prota Dimitrijević je svoje imanje posle rata, on je od sreća mosto živ, i on je uglavnom skupljio građu koji su sveštenici stradali u tom ratu od 15. do 18. godine. I on je posle rata bukvalno dao kompletno svoje imanje gradu Aleksincu. Na tom imanju se nalazi ovaj, škola, tehnička škola. Proto Dimitrijević
tako da Stevan Dimitrijević, gde tu školu, kad uđete u tu školu, znači, ni, ne zaostaje ni za jednom školom u Beogradu. To su kompjuteri, to su nastava, sredstva, ovo, ono. Mislim, jedna fantastična škola. Tako da, i oni su nam se nešto malo uputili, ovaj, i njima smo, njih smo također spomenuli ovde, spomenuli ovde u knjizi. E, kada su to završili te, ovaj, kako se to kaže, viđenije glave, ovaj, oni kreću na dole, na stanovništvo. Odmah zabrana srpskog jezika. Ovaj, ima to je nešto poznato. Ima jedna, čak imamo naredbu o tome da zabranjena srpska ćirilica, srpski jezik, gde se spominje... I ćiriliću zabranjena. Srpsko ćirilica. gde se spominje da su srpski ti neki načelnici sela zaboravili bugarski jezik. Tako, pa su onda kao, zato pa su zaboravili bugarski, sada su oni su ih dobro podsjetili, tako. A, klasična, znači evo, recimo, evo, ovaj, grad, evo, otvorio sam Varoš Ćuprija, pogubljenja pri odlasku, zlostavljanje i otimačine, rekvizicije i pljačka, interniranje i regrutovanje. Oni su išli dotle da su, recimo, regrutovali ljude i stavljali ih u prve redove u napadu na srpsku vojsku, tako da ovaj, je tu bilo katastrofalno, da su neki su bežali, ovi su ih ubijali, tako da. Pa onda porezi, pa propaganda, recimo. Predsjednik Robert zove ljudi u opštinu i htjeli da su Bugari da ih ubedi da su, tako. Pa crkva, pa držanje Nemaca i Austrijanaca, baš ih bilo briga, tako. I uglavnom ovdje u ovoj knjizi, ovo je komplet, znači prevede sa francuskog jezika, i uglavnom je za svaki grad ovaj koje smo objavljivali, rečeni su slični podaci. Ovaj, tako da, ovaj, knjiga se, nije to knjiga da se čita danas ovaj, od A do Š, nego jednostavno da se pregleda, jer jednostavno ta dela, evo ga i Vasotince, znači pogubljenja, posle vojnici su odgovorni za, ovaj, za pogubljenje drugog bugarskog zločina. Imamo nekog zločina, imamo nekog pukovnika Kakandžira. On je ovaj, na jednoj slavi u gradu Vranju rekao, ovaj, najviše svega u gradu Prokuplje, ono se nekad zvalo Magarevo, ovaj, rekao je, najviše svega volim da jedem srpsko pečeno meso. Da je to istina, ovaj, mi imamo jednu sliku ovde, jednu sliku gde sin i otac gledaju majku i ćerku kako su ih Bugari bukvalno zapalili. Znači, zapalili su ih. Vesna, kada je ona slagala, recimo, slike, kada je videla ove, recimo, ajde da kažemo, od 294. strane 291. pa na ovamo, bukvalno, to je užas. Kaže, nisam mogla da spavam dva dana. Ovo, šta se dešavao? Evo ovde, kad si govorio o bugarskom udaru u leđa, ima jedna slika u Ubistvu Srbije autora Đorđa Vasića, ovaj, gde je ovde prikazan i Bugarin kako Srbinu zabije nož u leđa, grk nešto posmatra, ovamo, ovaj, pravi se malo lud, tako, a Srbi napada na dva Nemca, ovaj, ovamo, dok mu Bugarin to. Dobro, ta slika je rekao... Su ta dva Nemca napala nas, nismo mi napali njih. O, mi napali Nemce. Ne, pa nismo mi napali, ti kažeš Srbi napada dva Nemca. Ne, on se brani od njih. Ovoj, to je Đorđe Vasić, ta se slika negde izgubila prilike i, ovoj, i nema je. A to je uljeno platno i bilo je posle... Dobro, koliko je, kada se sabereno sve, koliko je ukupno žrtava bilo, znali se broj od 915. do 918. Pa bilo je preko 100.000. Oni su samo pobili 50.000 u ovom, kako se to kaže, a možda i više, u ovom ustanku. Oni uopšte nisu prijavili ustanak. Pričaš o 916. Tako je. Znači, nisu prijavili ustanak, kako se zove, u dole, u Toplici, a imali su, a po pravilu propisu su trebali da prijave, i onda su tamo stanovništvo, bukvalno, ajde, neću da se izražavam, kasapili da je to strašno. Ovaj, po Rajsu ide, znači, od tamo nekih 35 opali,
do 50. Sada ja mogu nešto te pitam, reci mi, ovaj, osim ono što mi znamo iz istorije da je, ako je tučen do lakata, poturica do ramena, pa zato imamo i tako, tako lepe i drastične, ima što vidite zločine koje su radili i novokomponovani Hrvati, ovaj, u drugom ratu, u prvom pa u drugom, osim, da kažemo, tog kompleksa, da li ste negdje istraživali šta natjera nekog da uhvati da ispeče majku i čerku? Ja sam ovdje napisao nešto... Ili tako što... Da im se vjerovatno nešto... Iživljavanja tih tog tipa... Pa to, se, to je već pitanje za psihijatra i za psihologa, jel tako? Ovo, ali to je ono... Vjerovatno taj čovjek ne želi da vidi sebe tamo. U tom nekom iskrivljenom ogledalu ili... I onda on, se, on u stvari ubija sebe. Jer on je bio nekad Srbin, jel tako? Ovaj, ne, tu nema druge, tu nema druge ovaj... Misliš da je, da je, da je, kako veše u onoj dobri stari, nema borbe niti rata dok ne krene brat na brata, da je, da je u suštini odgovor u tome što smo mi bratski narodi. Da, pa i zato ti, tako lepo. Neki dan smo pričali, pa što si rekao da smo mi u stvari Srbi u zadnjih 100 godina ratovali uglavnom protiv sami sebe, jel tako? Je, pa evo i sada, ja sam to više puta spomenuo da sada ovi Rusi i ti Ukrajinci pravi dva pravoslavna naroda koji ratuju jedni prema drugim. Ma ali, to je pravoslavlje najmanje bitno, bitno je slovenstvo. Da. To je pravoslavlje nus pojava, ali... Mada, ajde, i kad govorimo o slovenstvu, ajde da vidimo kad je slovenstvo prvi put spomenuto, negde 4. i 5. vek, je li tako? Ne, ti ćeš da kažeš po proto-Srbima. Da. Da. Da, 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 pa radi kolokvijalni, danas te proto Srbe, danas nazivamo Slovenima, čak i to bio neki 8. vek, ali jer, prvi put spominje Šafarik, Šafarik je taj 19. vek koji je ovaj jer, kako reče naš prijatelj, profesor, doktor ovaj, Boris Bratina, volim ja Ruse, ali da se zna da smo ipak mi Srbi stari. Je li tako? A? Pa vidi, ja sam... Ako neko, ako neko, ako neko voli Ruse, to, ja sam, to ih volim ja. Ja sam bio u prilici da ovaj, pričam sa jednim ruskim diplomatom, ovaj, ozbiljnim i, kako da kažem, starijim gospodinom i bez obzira što je on onako arogantan kao svi ti Rusi kad te gledaju kao vi ste mali narodi ovo ono, nije mogo da izbjegne da, da i njih u školi uče da su oni odavde došli. Nije on rekao baš da su oni Srbi, poreklom. Ali on rekao da, kaže, pa mi znamo da smo odavde došli, ako svi Rusi je nastalo odavde. Definitivno. Tako da, eto, diplomatski mi je rekao to što je rekao. Naravno, bio malo arogantan, ali ovaj, nije mi to ništa smetalo. Jer sam ja na kraju pojentirao sa tim, rekao, hoćete reći da ste nastali od Srba. Da ste vi zapravo naš mlađi brat. To je, to je tačno i samo, samo ne dobronameran, ovaj, kako se zove, Rus, neće to da putati. Ali, nešto je, opet digresija, ali nešta priča o tome, to je ko dalje pljuje, znaš, nije mi to tako bitno. Jer u ovom ratu, kao što je sad recimo Rusija Ukrajina, kao što je ex-Jugoslavija, kao što smo eto ovo što pričaš, cilj nekih igrača je upravo smanjenje te slovenske populacije. I to znači, je sva mudrost. To je sva mudrost. I ti kad gledaš ceo, malte ne, ovaj, istorija 19. i 20. veka se svodi na to. Da svi ti ratovi koji se zivaju što manje manje 30 miliona, ajde da kažemo, Slovena, Rusa, znači je pobijeno Drugom svjetskom ratu. Ne, nemoj da zaboravimo da procentualno, kako se zove, su, Poljaci su dali veliku žrtvu, nekih 6 miliona. Ali procentualno gledano, s razmjerno broju stanovnika, Srbi. Srbi 1,7 miliona. Idemo na 2. Nemoj da idem. Ovo, danas nije usrećio taj zlikovac koga danas ovdje nazivaju jediniteljem. Pitanje je koliko bi Srba bilo. Njemu, pa bilo bi nas najme 30-40. Nije, zahvaljujući njemu 4 miliona manje i onda se javljaju genijalci koji kažu pobio nas Broz. Pa nije Jasenovac Brozova, nego Aleksandrovo legat. Broz ima Goli otok, ima 60.000 ubijene dece ovaj, na Sremskom frontu i tako dalje, ali objektivno gledano ovaj ima 4 miliona Srba na duši. Broz ih je možda do 200.000. Pa slušaj, da kažemo, ovi su udarili temelje. Oni su baš ugradili posao muški, nema tu temelje, oni su napravili sve što je moglo se napraviti. Od komunističke partije, Ustaša, sve su vrate napravili. I mi danas živimo legat svega toga. A ovi su postoji se samo naslonili, što da ne radi Broz?
Kamu je ovaj... Ne, naravno, pa do isto škola bila, isto priča, sad to su... Želi se isto, neko ti da. Iste gazde na kraju krajeva, radili su... Neko ti da prijeva. Dvorište, lepo dvorište, Gaje Sari, na primjer, placa sa dobrim temeljom. Neka kuća ti kaže, evo ti, radi što hoćeš. Što da ne nazideš, pa tako? A ne, naravno. Ali ja bih nešto drugo htio da kažem, jeste ovo sve grozno, ali ono što je meni negdje užasilo i što mislim da ljudi ne mogu da shvate, upravo sad smo rekli, projekat je uništavanje slovenske rase. Tako je, tako je. Zato što je slovenska rasa po meni superior nadrasa, je li tako? Pa, reći smo šta da radimo. Pogledaj ti samo ovog malog Novaka Đokovića. Malog, pod nogom. Bre, iz te naše bedne nikakve Srbije došao. I dete razbija ove tamo, samo tako, a? A ne bi si ja držao Novaka, Novak je prah u vremenu, ne bi... Ajde da vidimo, evo ga ovaj košarkaš kako se zove. Ajde da recimo, dobro, to neće više, nije, mislim, za 10 godina niko njih ne proti. Ali ajde ovako ćemo, recimo, imali kog, gledaj samo, na primjer, naučnike, gledaj pisce, nemoj se držati samo među Srbima, gledaj među Poljacima, među Rusima, nađi mi ko je, kako da kažem, ko je otac tehnike danas, ko je na kraju krajeva izmislio, evo ti se bavio helikopterima, ko je prvi helikopter smislio, a nije Da Vinci. Pa misliš na Sikorsku? Ove, i tako dalje, tako pa dalje, znaš. Amerikanci nikad ne bi napravili helikopter da Sigorski nije otišao. Ne, naravno, pazi, i sve ostalo, znači vidi, tehnika, književnost, imali boljih pisca Dostojevskog? Pa ne. Ko nas je osvjetlio? Osvjetlio nas je Tesla. I tako dalje, da ne idemo znaš. Misliš na ovu Hrvatsku naučit, ja? Ne mislim na Hrvatsku, pa da je Tesla ostao tamo, ovaj. Vidi, zanimljivo, čitao sam memoare Oto Skrcenija, znaš, i on nigde ne spominje, ali vidim da sad guraju da je, negde su našli da je on ubio Tesla. Od prilike da ga je udavio. Da, 43. godine. Jer on je došao, kako se zove, Tesla ima jedan težak saobraćajni udes, odnosno njega su udarili kolima. Taj je negde otišao. I nikad tog nisu otišao. Onda se on odvukao u hotel. I tu je, on je 1943. Po njegovom je on trebao... Na Božić. Na Božić. Po njemu je, on je trebao da živi po 123 godine. On je to izračunao. Da ćete živjeti toliko, međutim, vidiš šta se dešavao. Znaš što je zanimljivo, ne znam da li znaš taj podatak, Skrcenije treba da vodi... Je došao u podmornicu. Ne, on je treba da vodi, to da, nego on je treba da vodi ekipa u ovoj Drvaru. Nemam taj podatak. Jeste. Skrcenije je trebao, pošto je onda tada imao nekoliko uspjelih akcija. On je bio Hitler umiljenik. Pa, Austrijanac je bio, oni su dokazali da su tu mnogo inteligentniji u tim nekim pragmatičnijim, u tim nekim stvarima od ovih južnih Švaba, ovih minkenskih, što su klasični Germani, ne ovi gore Bavarci što su mešani, odnosno, što su mešani sa što su zapravo proto Srbije, tako Lužički i mešani sa Rusima. Svi oni fon, ove su bili najbolji generali, tako, to je ono što je vodilo. I desilo se ono, u memoarima piše da zbog neke lične pizme, nije htio da spomene tu kako se zvao oficir koji je pokrenuo i zato imamo neuspeh, ali postavlja se i neuspeh drvarske te operacije, vrlo zanimljivo da su oni zarobili samo Maršalovu uniformu, ali vrlo zanimljivo je da od svih operacija koje je Skrceni pokrenuo da mu samo ta nije uspela. Što je onako, recimo da to... Možda... Mada ga posle... Jeli, možda... Pa, zato kažem, oni su kasnije sarađivali, to znaš posle rata. Da je Skrcen je bio, znači, to su recimo zanimljive neke situacije. Ne znam, ko je godine tamo. No, otišli smo Skrcenija sa Tesla, ali hoću da kažem, ono što mi danas treba da, znam da se ti malo ne slažeš sa time, ali ono što je problem, mi moramo, nekako mi se čini da moramo da prihvatimo da imamo zajedničko neprijatelje. I ta Bugarska koju pričamo, Rumunija, Hrvatska, Bosna, Slovenija, sve nam se zemlje prazne, uvoze nam sa strane ove... Sve je njihovo, jedino srpsko nije ništa, je li tako? Da. Nešto čitam da će navodno da počnu da u srpske manastire na Kosovo dolaze i neki albanski sveštenici, otko znam. Da li je to
patka novinarska i... Ja koliko čujem, oni odavno to rade, ali Hrvati još na nekim mestima se intenzivno ruše srpske grobe. I čisti se sve što je, da se očisti. To je jasno kao... Hoću ti pitam nešto, da li mi možemo da jednostavno napravimo neki slovenski pakt, ono što bi ja lično voleo, znači da shvatimo da imamo zajedničkog neprijatelja. Sa kim? Pa, u Sloveniji između sebe, da se napravi neka panslovenski pokret, kao što smo imali recimo. Ko su ti Sloveni? Rusi, Belorusi, Srbi? Rusi, Belorusi, Poljaci, Česi, Slovaci, Slovenci, Hrvati, takozvani ovi Bošnjaci, Srbi, Bugari su Sloveni, nisu Mongoli, dobar deo tu da se priključujemo Mađarima, Mađari su genetski, ali tako ćemo raditi odlutavanje genotipa Sloveni, znači to je jedna ogromna imperija. Mi odavno nismo imali ovako dobre odnose sa Mađarima kao što sad imamo. Pa imali su mi odlične odnose do prvog i kasnije. Između dva rata imamo Ane Bajče Zelenski koji je podneo, koji je bio apsolutno protiv, jedan častan čovjek i nije dao ni klanje, međutim Horti i ekipa su to odradili da. Ali šta hoću da ti kažem, vidiš, ajdemo na Bošnjake ili muslimani ili kako se nazvali, oni su nekad bili Srbi. Muhamedanski verispovesti. Da, pa su. Nisu nekad, oni su i danas, samo su vera ime drugačije. Bili su ponekad Srbi, pa su postali Turci, jel' tako? Pa su onda postali opet Srbi, pa su onda postali muslimani, pa su onda postali Bošnjaci i tako, nema pojma. Svakih 100 godina menjali ljudi, ili već koliko, menjali ljudi nacionalnosti. Šta se dešava? Ceo svijet je muslimanski. Ceo svijet je muslimanski. Jedinu tura ovo, kako se zove, igra dobru, je na strani Rusije. Ceo Afrika, oni dolaze sa Putinom i onim, kako se zove, slikama na taj summit. Jedino mi naši bre protiv. Znači, ono, nešto to nije. Koji naši? Muslimani, ovi Bošnjaci, kako se zovu. Jedino su oni protiv Rusa, je li tako? Pa dobro, ali šta je to, šta je pojenta priča? Hajde sad ti meni pričaj, sa kim bre mi da se udružujemo? Mislim, mi možda, ja bi se udružio sa, eto, neki savjez sa možda Rusima i ovim, hajde, Belorusima. Ja uvijek spomenem... Ako ćemo realno jedino s Belorusima, s Rusima ne bi se udružio. Ja uvijek spomenem ovu bre, predsjednika Aleksandra... Ne, to je jedini, apsolutno jedini prijatelj priče nema. Ona je čovjek div heroj. Ma jedini prijatelj sa teškim vremenima do vidjeti. 99. godine došao. Tako je. Malo te ne u blišućem letu. Nema, tu nema priče, pa to je bilo ono silu za čeku jedini prijatelj. I sad mi treba se družimo recimo sa Hrvatima. Što bi se družilo? Mi... Napravili smo vam državu. Ne trebamo mi, razumijem ja tebe, nema se slažem. Đole, stvaranje Jugoslavije nema novost. Nova Jugoslavija se stvara, to sam ko ne vidi, on je slep, šta da mu radi. Ne tražim ja i ne pričam ja o oduživanju, daleko bilo što se mene tiče, ne treba to da radi. Ali ja govorim o nečemu, možemo li napraviti zajednički front? Možemo li mi zajednički da nastupamo u jednoj tačci protiv neprijatelja koji, znači, menja nam se, Ajde mi reci, kako ćeš sa Hrvatom da ratuješ? Protiv nekog? Pa recimo ratu, ali bilo je situacija u istoriji, šta je, što da ne možeš? Što ne možeš da? Ajde što veko. Pusti te. Pa nije, ozbiljno smo ratovali, nemoj tako. A čekaj, sad ja tebi da pitam nešto, vidi, sve to u redu, kada ti dođe i kada krenu ovi garavi koji ih sad one uvoze, na Angru ih uvoze ovde u Evropu, pa čekaj, jer ti stvarno misliš da je njemu sve jedno da li si ti Srbin ili Hrvat, ti si hrišćanin, on će te ubije ako hrišćanin. Kakve bre veze ima cijela priča o tome, kakve veze ima ta naša netrpeljivost? Zašto ne možemo za tih 15-20 minuta, sat trenera, završimo posao sa njima, da malo zaboravimo na naše prijateljstva? Kad to završimo, ajde onda se koljamo, nije problem. Ne trebamo mi da oprostimo. Ali u duhu nekakve mudrosti, onda možemo zajedno da se branimo od pošasti koja nas sada razjede. Ne mogu ni to da shvatimo. Pa ja mislim da ne možemo ni mi sasvim to da shvatimo. To je ideja koju ljudi ne mogu, zato kažem, vidi, pa evo ti imaš prijateljicu divnu i divnu pesnikinju i Natašu Radulović.
koja je pričala da radi sam odličnu emisiju sa njom. I ona žena isto tako kaže, bila u Ukrajini. To je naš narod. To što mi sad imamo simpatije za Rusiju, ima nevole nego o tim ovaj tako da to je jedno. Ali opet ti govorim, objektivno to je slovenski narod. Ti kad sedneš u kola i sedneš prođe, sve ti države prošle. To je vrsti narod, čovjek. To fizionomija, kako da kažem, ponašanje, mentalitet, to je sve slično. Česi su malo, sve ovo ostalo, Poljaci, ne znam, Slovaci, Slovenci, Hrvati, sve to. Kažem ti Mađari, gore Ukrajinci, sve sprete, prvo to Srbi ili ako hoćeš Sloveni, Rusi. Ima jedna knjižica, imam ja vrlo mala, gde je bukvalno priča o tome, o Mađarima, kao Mađari su definitivno zamalo što nisu nestali. I onda je počela mađarizacija Srba i tako dalje, tako dalje. Mora da je iskopiram. Nije problem. Ajde da se vratimo, ali znači samo mi govori novo, znači misliš da ne bi trebalo da se napravi ponovo neki panslovenski pokret da... Jer ja siguran sam da to postoji, da neka, postoji želja među dobrim ljudima. Svako neka ide svojim putem. Kako se zove, ja sad idem... Znači ti nisi za jedinstvo slovenskih naroda, nego jednostavno... Ne, ja sam za... Opet da se koljamo između sebe i da dođe... Ni to. Ja sam, neka svako gleda svoja posla. Znači, ako sam ja prijatelj sa Belorusima i Rusima, to je moje. Ali neću da budem veći prijatelj sa Hrvatima nego sa njima. Što me briga? Pa dobro znam, ali ko te tera da budeš veći prijatelj? Ko su? Ajde da vidimo šta, ajde da stvaramo neku veliku državu. Opet. Pa gde smo mi tu? Pa mi smo bili zbunjeni kad nas je 1918. ovaj se stavio. Od jedne države sa srpskim stanovništvom odjednom si dobio, kako se to kaže, upali su ti tu, Turci, ovi ti, oni ti. Ti razumeš pojentu, jel ti shvataš, ne bude li bilo Slovenske unije, Sloveni će i dalje da si bio između sebe, jel tebi je jasno da ćemo mi idemo na frontu Rusiju i Ukrajinu, šta god ti pričao da neće se desi, šta god ti neko pričao da neće, desit će se ako treba, ako dođe one baja preko bare i kaže ajmo idemo, ono što Nedić nije hteo da jednog srpskog vojnika, mi ćemo dati, opušten. I šta ćemo onda? Da li moramo da učestvujemo u svakom slovenskom klanju? Da li možemo da shvatimo da neko nas zavađa? Hajde li da malo stanemo, hajde li da su jedinimo da udarimo na te koji nas zavađaju, da očistimo pre to i posle kad da se koljemo mi da mile bolje. Rekao sam ti, mogu da istrpim ujedinjenje sa Rusijom i Belorusijom, na primer. Dobro. Postoje mi to. Čak možda i sa Poljskom, ali Poljacima su me opet pomutili. Sad se Poljaci misle da su novi Nemci Evropske unije. I oni će da ih nateraju da ratuju. Pa vidi, ja sam pričao sa Poljacima, znači s običnim svetom i tako dalje, družeći se malo sa njima. Nisam mi ubeđen da su oni baš toliko raspoloženi da idu na Ruse i generalno mislim da kod njih, pa imaš ovu situaciju, sjeti se sa nosnim vukovima, ko im je dao motore, da li su im, Poljaci su im dali motore da uđu, kako se zove, da idu do Berlina. A tako bilo? Da. Znaš, nije to baš tako, mislim da je to neka politika koja zavađa i zvanična politika svih tih zemalja je upravo to, dok narod ipak shvata ovo što ti ja pričam, da jednostavno rade proti svih nas, bez obzira koje se nas. Tako je, eto, Putin je recimo uspeo da od ovih, kako se zove, napravi najveće prijatelje od ovog Kadirova, je li tako? A bili su jedno vreme najveći najprijatelji. Mada, teško da neko može da napravi takvo prijateljstvo između Srba i Hrvata. Taj koji to uspe, pa ja ne govorim, vidi, ti ideš na kategoriju, ti ne govorim o prijateljstvu, ja ti samo govorim o tome da treba da se zajedno borimo protiv jednog neprijatelja. I da za naopako da se ponovo ulazi u Jugoslaviju i sve ostalo, ali upravo na taj način, mislim da tim razmišljanjem o tome kako svako treba svoje, lako će nas opet ugurati i opet ćemo ili izvisimo i opet na kraju ćemo i da budemo gubitnici. Meni se to miriše na to. Pa mi smo u oba dva svetska rata bili gubitnici, je li tako? A pobednička strana, ovo zanimljivo. Pazi, najveće što, sada, kako se zove, mi se tamo nešto, idemo na te, jel, mitinge, odnosno mitinge, sastanke u Parizu, pobjednici, levo, desno, desno na jednoj strani, tamo pre predsjednik Albanije, ne znam ti ovaj, onaj, mislim, stvarno, nema smisla. Ja bi se pokupio, otišao bi kući.
ako mene pita, je li tako? Ne, zato ti sediš ovdje u Ćirilici i baviš se očuvanjem. I baviš se očuvanjem malo. A nećeš da ideš ti kao diplomater, ti nisi za diplomatu, koliko ja vidim, ti bi se svađao sa svima, osim pa ne, bavio sam se malo, 1% u svojoj karijeri sam se bavio malo diplomatijom. I to je meni išlo od ruke, da ti kažem, da mene i dan danas neki prijatelji iz tih nekih zemalja zovu i kažu deset. Ajde reci, smiješ, da... iz koje si zemlje se bavio diplomatijom, u koje si se zemlje bavio? Nisam se bavio uopšte u zemlji, nego sam posjećivo razne zemlje, znaš. I tako da su mi ti bivši Srbi rekli, gde si, brate, kako si. kad ćeš da dođeš kod nas ponovo? Jer ja ih sam dalje znam sve po imenu. Daj da se vratimo na knjigu. Ja mislim da će ovo biti ili gledana ili emisija koju niko neće htjeti da gleda, ali mislim da smo svašta zanimljivog rekli i držimo neki ritem. Gledaj, rekao sam da knjiga nije roman. Ma ne, naravno. Nego je knjiga skup dokumenata, knjiga je dokument. Izveštaj doktora Rajsa, 1918. i tako dalje. Gdje bukvalno je, ovo je jedna matrica gdje se svaki grad obrađuje. Znači krenuli smo od ovog varoša Aleksinac, pa smo završili dole Krepoljin, selo Veliko selo i tako dalje, Vaznica, Žagubica i to, manastir Gornjak. Šta hoću da kažem? Da je ta, Bugari su imali valjda 27 načina ubijanja, odnosno mučenja Srba. Od, recimo, batinanje žena po stomaku. To ti je, recimo, ovo što sam ti govorio malo pre, spaljivanje ljudi i tako dalje, to je bilo normalno. Znali su da, recimo, ljude zakopaju do grudi ili do glave, pa da onda vojnici njihovi vežbaju. Pa su onda znali da tuku toliko po stomaku dok ne počne da opadaju koža sleđa i obratno i tako dalje i tako dalje. Tako da Hrvati su ih verovatno proučavali pa su razradili. I tu se u stvari ne zna ko je kome bio učitelj. Jer pazi, ovo kako se zove selo, što je sada selo, u stvari to je bilo nekad Brej, Barošica, Prnjava, za dan su ubili 500 ljudi. Za dan. I onda ja kažem jednom svom dobrom drugu... Pričaš o mače? Pričam o mače. Ja kažem se, okej, on kaže, ej, pa ne, ovo je baš toliko, znaš ovo. Pa ja kažem, dobro bre, odakle si ti? Pa kaže, ja sam iz Prnjavora. A znaš, kaže, odakle sam, jer znamo se od 1973. godine. I ovo je ozbiljan, jedan starešina. Ali ne moraš baš toliko, znaš. Ja kažem, pa šta treba da im oprostimo? Je li tako? Ti si bre iz Prnjavora, 500 ljudi su ti ubili, 500 tvojih nekih dedova, pradedova ili nekih rođaka. Jer pazi, po tim malim mestima, maltene svi su jedni za druge vezani, jedni su do drugih stanovali, to su sve manje više rođaci. Ženili su se sa onog drugog kraja sela, da tu ne slučajno i tačno se znalo ko je i šta je. Da je matrica mučenja stanovništva bukvalno jednaka i na jednoj i na drugoj strani. Jedino, recimo, vađenje ploda iz majčine utrobe. Mislim, to su radili i Hrvati i ovi drugi kako se... Pa svi su to radili. I ovi Bugari, je li tako? Evo ti recimo sa 82 osobe ubijene su u Leskovcu, među njima Đorđe Lešnikov i tako dalje. A vidiš, dolaskom modernih vremena, recimo, muslimani su sad 90. godine, oni su odsekli glave i igrali fudbal. Pa to su šutiranje glave, pa se sećaš da su ovom, kako se zvao bre, ovaj četnik što su ga ubili i njegovu su glavu šutirali, što je gore predo oružje, pa... Pavle Đurišić, je tako? Da, nije, ali Pavle Đurišić čini mi se u Jasenovcu ubio. Pa su oni njih pohvatali i... Gore su ih pohvatali, ali definitivno šutirali su glavu Pavla Đurišića. To je, mislim, to je strašno. Nogomet, pa. To je stara fora, mislim, da kažem tako, da se izrazi. Tako da šutiranje glave je naš.
ali nečasno je tako. Ja u knjizi, kako se to kaže, ja nemam namjeru uopšte da reklamiram, da reklamiram knjigu, jako smo je mi, da ti kaže, izdali smo je uz teške napore i dosta su nam ljudi pomogli. A da li je bilo otpora? Obično, da, ja znam kad radim te emisije, teško nalazim sagovornike i vrlo su čak i čudni, recimo, eto kad sam radio jednu emisiju, to baš u Pribilovcima. To meni je bilo fascinantno, čovjek iz Pribilovaca, sve su mnogo pobili. I on tvrdi da Italijani nisu ništa manje veći zločinci od ovih, jer nisu sprečili ustaše kad su prolazili kamionima kroz to drugo selo gdje su vodili u te jame. I meni je to vrlo zanimljivo kako je rasio, znači na toj naraciji ovi su kamione sa ceradima, tako, provjeri kroz selo šta ovaj znao, šta ovaj vozi, ali mogo da zna šta kad ti je da uče ceradima. Pa teško, mogo je da zna ako moj obavešteni rad bio dobar, ali pošto vjerovatno nije bio dobar, ne. Mislim, ne razumeš. I kako si ti mogo, šta ćeš ti 11 sati, ono jutro, zorom su ih proveli, ili ne, 11 sati, bar na zorom su ih proveli, kako možeš tali jedan tu dati? Kako ti je isto ovo što je propustio kroz selo, kao ovo što ih je pobio 10.000? To je meni bilo zanimljivo. Znaš, hoću ti kažem, da li je bilo, znači, koliko smo mi, to što si ti rekao, da li je bilo toga da se ljudi protive, nemoj da pričaš o zločinima, nemoj si dosadan, šta? Pa nije, znaš zašto, gledaj, mi radimo svoj posao. Ja nisam nikom nisam se mnogo hvalio da sam ja ovu knjigu spremao, tako. Što bi se hvalio, knjiga je izašla pred Saja. Mi nećemo verovatno izdati drugi deo pred Saja, jer imamo neke druge, kako se to kaže, Projekte, ja, to se sad kaže projekte, tako. Mada Lepa Lukić kaže, to se ne zove, kaže, kako projekat, to se zove, kaže, projekat je kad zideš kuću, kad snimaš ploču, to je snimanje ploča, tako. I stvarno, pisanje knjige nije, i izdavanje knjige nije projekat. Projekat je kad se stvarno zida kuću. Znači, niste imali neke otpore, a ti znaš, ne, ti ja sam bili neki mjestima. Znaš gde su nas, mi smo ovu knjigu stvarno dobro, da kažemo, promovisali od Beograda do Vranja, recimo Niš, Vranje, pun dom vojske. Beograd nije bio baš nešto naročito posvećen, recimo Trstenik je bio slabo posvećen, Kruševac ne možemo da probijemo još uvijek, možda taj otpor je interesantan što ti kažeš, ili možda neće ljudi da rade, jednostavno, pa što da... Ne znamo šta ćemo da radimo samo tamo još istočnije sa Pirotom, ali definitivno, znaš gde su nas ljudi fantastično sačekali? Recimo Bijeljina, Derventa i Teslić posebno. Znači Teslić, crkveni hor, ovaj kor, tu ljudi, tu ovi, kako se zove, pozadi, bilo lepo vreme. Ispred crkve, jedno 40-50 ljudi, fantastično. Tako da, da nemam reči kako su nas dočekali, ali ja imam, tu sam imao jedan isto dobar pristup sa njima, kad sam govorio, pa kažem, evo ovako, mi Srbi u Srbiji znamo nešto o vašim zločinima tamo, šta su vam radili ovi vaši, jer mi stvarno ovdje znamo, a oni pojma nemaju o tome šta su radili. Čak i deca... Pa ni mi ne znamo. Pa ni vi. Čak evo recimo od jednog našeg drugara, sin, mali, on je sad na studijama, on je iz Kuršumlije i ode u Beogradu, ide u školu, pa kaže, i sad oni pričaju kao klinci kad su bili u srednjoj školi, pa kaže, pa kao ustaški zločin, pa čekajte, kaže, a šta je sa bugarskim zločinom? Oni kažu, pa kaže, kak je bugarski zločin? Pa kaže, vi nemate pojma. Tako da, šta hoću da kažem, da je ta, ajde opet da se kaže, matrica, da kažem, nekog zataškavanja, ista. Uvijek isto zataškavanje, zločina, ne zna se ništa. Ja sam promovio ovu knjigu klincima od, skoro bio neki kamp tamo u selu, u Banji Junaković, i ja sam morao to da spustim na takav nivo
da je to strašno. Znači, deca su upropaštene što se tiče školstva. Znači, oni ne znaju ko je car Lazar, ovaj car Duša. Ne znaju ovom caru Lazaru, kralju Lazaru, ovom knezu su čuli nešto. Mada Filipo i Sloba tvrdi da je ovaj Lazar bio car. Tako da, eto, imamo i taj povratak. Tako da, strašno je što nam rade deci. Ništa ne znaju. Ono što smo mi nekad znali, da budemo tigre... Izvijeni, Đole, da li nam oni rade ili mi to radimo? Pa mi dozvoljamo. Pa ko je onda krije? Pa mi smo. Ali šta hoću da ti kažem, ta neka, da kažemo, hajde bre, kako dozvoljaš bre da ti Nemac piše knjigu pre Alpe? Kako dozvoljaš? Kako dozvoljiš da ti Arapin kupe najplodniju zemlju da te uči kako se obrađuje ovoj zemlji u Bačkoj, na primjer, ili PKV? Kako vreme došlo? Ja imam jedan ovako nešto pristup, ja kažem, u stvari mi je trebalo sve to da prodamo, da im uzmemo pare. Onda ćemo da im sve nacionalizujemo. Jer kažeš, evo, ti ste dobro pristup, ugovori su loši. To je dobra ideja, ali nekako meni, znaš što je zanimljivo, meni se čini da ćemo mi da to prodamo, da uzmemo pare i onda nećemo više hteti to da radimo, nego ćemo da uvozimo tako te Filipince i koje kakve egzotične ove prijatelje da rade umjesto nas, ko što radi se na zapadu, ko što... Ali gledaj, ja sam neki dan... A mi ćemo polako da idemo prema tim zemljama... Ja sam neki dan pitao jednu prijatelju, on kaže, ima neke, nije Filipince, nego Indice. Moguće. Radimo Indici na građaj. Pa ja kažem, bre, pa mogu da zaposli naše. Pa kaže, mogo je. I zaposlio je naše. Onda ga ovaj pita kad će ručak. Pa kad dođe ručak, jel može još ili pauza za doručak. Pa kad dođe pauza u 10 sati, jel može do 10.35. Pa kad će plata. Pa kad će ovo, pa kad će ono. I onda Indijac dođe, on ga, na primjer, kako se to kaže, zaposli za 500 evra, on šalje u Indiju 250 evra, gde se oni tamo sa 250 evra bahate, jel tako, jer je to neviđeni novac u Indiji, i to onda su oni bogati ljudi. Ja sam skoro vidio po autobusima, neki crni ljudi voze. Malo, mi su baš crni, nego povuk. Znači, to je čuvena priča o tome kako cigani su leo i kradu, kako su, ne znam, Bosanci glupi, a Crnogorci lenji. To je sve, mislim, vidi, ta priča o tome, došao je naš i tražio je da radi, da jede, da ne radi. Ne, brate, nego ta džukila koja neće da plati tog Srbina, razumiješ? Hoće da plati, brate. Ma neće da plati, hoće da plati ovoga garavog duplo manje, to je poenta priče. Nemoj mi pričati priče, ti znaš da ja 2 godine sam učen, završavam onu kuću. Ta priča o tome gde ti priučeni majstori dođu, pa to je sad čuje Bože. To uopšte ne mislim priča o tome da ovaj zna to da zida, da je on majstor, da će ovaj debre čovjek. Nego je spreman da radi, mislim, nije, kako ti kažem, da radi za male pare, i to je poenta priče. Mislim, nemoj da se zezamo, dobar majstor, uvijek dobar majstor. Meni, recimo, nešto ga platiš. Meni komšija, kako se to kaže, je za Nemačku, jednom, dva put godišnje. U stvari Austriju. A dobar majstor. Kaže on meni, znaš zašto ide? Kažem, zašto? Pa zato što tamo ne plaćam. Kaže, stan je kod nekih rođaka. Inače, kad bi plaćao stan, ne bi mi se isplatio. Jer može ovde zaraditi, malo privari pre, svaki dan. Pa nije, zato kažem, ali ta priča o tome, to su lažne priče, to su, znaš, jer oni sad nas gledaju, pa ti imaš naraciju o tome kako slušam na televiziji, slušam čoveka koji nas, da nekada ga ne spominjemo, koji nas ubeđuje, bre, da su mi lenji, glupi, neradnici. Halo, bre, čoveče, bre, pa mi sad, mi smo imali, fabriku stakla koliko, najstariju, mi sad uvozimo tegle. Da, fabrika stakla Paraća. Gde ti je, Paraća. Ti si vojnik, kako se zove, gde su nam inženjerijske jedinice? Čovječe, mogo si da pređeš šta hoćeš, zidali puteve, pomagali, gradili im, odlično operativa je bilo. Da premoste reku koju hoćeš, da pređe tek. Sad nemamo, kako se zove, one gumene čamce, kako se desi nešto. Proizvodimo ašove, nekad pravili podmorice. Čovječ, šta je s tobom, bre? Bili smo čak upetljani, ono je 17. program, ti to, znaš. I sad ti dolaziš, kako se zove, sad dolaziš i pričaš mi bajke o tome da su mi glupi.
nesposobni za ovo, za ono i tako dalje, da moram da uvozim ovog iz Bangladeša da mi vozi autobus. Nije tačno. Evo ti, kaže, fali nam 10.000, probaj da se zaposliš kao vozač, neće te primiti. Netačna priča. Namerno se radi, namerno se radi. Eto, ti si iz tih južnih krajeva, pa čekaj, šta je bilo sa tim EI Nišom? Ne kažem ja da je on u klasi Sonije, ali čekaj, završavao je posao. Ovako, ako ćemo pošteno, kad je EI Niš radio to što je radio, Sonije nije ni postao. Bugari i dan danas rade cevi, ove, je li tako, klasične, koje su za neke stvari nepremostive. Slažem se. Oni rade, očuvali su. Evo preduzeće Mihajlo Pupić, šta je bilo sa njima, kompletnu signalizaciju su pravili, tako, još neke fine stvari, to znaš bolje od mene. Šta se događa sad? Uvozimo Kineze, Rusije i ostalo, čekaj, bude se zezda, Švabe, ne znam kona sad to. I sve je to lošije kvalitete nego ono što su mi imali. Pa čekaj, ti ja su bili zajedno na snimanju, penzionista smo onaj avion tamo koji mogu još da posluži. Pa dobro, nije gotovo, MiG 21 je otišao u... Ne, mi smo Galeba snimali. A da, kad smo Galeba. Galeba je mogo da ostane, pazi. Pa nemamo ih više. Pa čekaj, Beograd je imao 4 fabrike aviona između dva rata. Tako je. Pa jesmo dotle došli. I pet fabrika aviodelo. Ja, razumeš? Pa kako to, kako sad oni su postali nesposobni i treba taj što sad slušam te priče, ovaj hoće da radi, naš neće, ma pazi majko. Pitao sam Izraelice u svoje vreme, trojicu, četvoricu, zašto više ne prave, što nisu išli na razvoj avijacije? Jer oni su imali dva izvanredna aviona, koji se jedan se zvao Lavi, a drugi se zvao Kvir. Jeste, a i to Kvir znači Lavić, ne izraz. Da, jer šta se dešava? To su bili avioni slični Mirage, oni su pokrali. Pa jeste, osnovno je bilo Mirage. Nešto su tu pokrali od ovih Francuza. I nekad se to ozbiljno kralo, nije to ko sad, uzmeš flash i završiš posao i otmeš projekat. Međutim, njima su Amerikanci zabranili da rade razvoj avijacije. Evo to da radite zato što ćemo mi da vam damo i nemate problema. A i u Izraelu možeš da vidiš izvanredne fabrike za, da kažemo, remont kompletno. Tu su čak i mi osoba. Remontovali, svašta nešto. Izvanredno, oni to rade vrhunski, nema šta. To je logična stvar kad su im prebjegli iz Rusije, otišli tamo. Imaš ove IAI, jel tako, Izraelove industrije. Je li bila, je li zvaničan jezik na CNN-u bio ruski, jel si možda spozvojala? Svi znaju manje više ruski. Ajde, ipak ja ti predlažem da pustimo Izraelice i ove, kako se zove, da još malo pričamo o knjizi. Pa naravno, ti stalno prekidaš nekako, ja ne znam. Gledaj, interesantno je da smo registar ličnih imena isto popravili srpske žrtve i ostalih učesnika. Na jednu stranu smo napisali srpske žrtve, sve smo popravili ovde, a ovamo smo stavili ove neprijatelje. Tu smo, ima, vidjet ćeš, koji su, recimo, evo, kolaboracionista, Golubović ili agent sa bezbednosti, naš, je li tako? Ima ih tu još ovde. Dimitrov ime nepoznato, to su naši. Evo ti, Đurić Milan, agenca bezbednost, kolaboracija, ona je stav primjeba autor, to je tako. I tako dalje, i tako dalje. Tako da smo odvojili, bukvalno, ove neprijatelje od naših rodoljuba i to nam je, da ti kažem, odnelo dosta vremena dok smo sve to popisali. Kažem, još jednom napominjem, ove slike su užasne. Dobili smo ih u Beogradu od arhiva i tako dalje. A recenzija profesora doktora Vlade Dimitrijevića je bukvalno ukras knjige. On je napisao da je to pogovor, odnosno o čemu je ovaj pogovor ako nije o Rajsu i tako dalje. Tako da smo, da li se znao recimo da su Bitolj nekad zvani manastir? Manastir ovo? Grad manastir koji ima 365 manastira, bukvalno i oni su nam dosta iz Bitolja pomogli, neke su nam slike poslali, hvala im. Imamo dole jednog našeg prijatelja, jončevskog pilota, RVP majora Radeta,
koji je bio jedan od nastavnih kretanja helikoptera u Mostaru, pa smo ostali prijatelji i dan danas. A tako da je knjiga došla i do Makedonije, i međutim, što ti kažeš, gledaj, mi nismo imali otpor, da kažemo, dok smo pisali, da kažem ti, nismo se nešto hvalili dok smo to spremali, nego jednostavno ima mesta gde probijemo, dok si rekao, što kažeš, piksla, hoće ljudi da nas prime bez problema, a ima, kao što je, kažem, Republika Srpska, koja je inače trenutno cvet srpstva na ovim prostorima, za mene lično. Sad može neko da mi priča, pusti politiku, ja gledam narod, šta se radi, i uvek spomenem nekog Čiču koji je jednog mog, koji je jedan moj prijatelj pozvao ga, povezao ga kolima, pa kaže koji ti je stav o ćirilici, pa on kaže da smo imali tvrđi stav o ćirilici, ovo nam se ne bi dešavalo. I sve mu rekao. I tako da, a negde imamo otpor. Sada, pohvalit ću ti se recimo kad budem išao u neke gradove koji su istočnije. Verovatno ćemo da prođemo u Vojnik i to bez problema, ali vidjet ćemo možda kad napišemo drugu knjigu pa onda da udarimo sa oba dve, naš. Ja to mu dođu kod dva korpusa pa mu napravimo pokonu jednu malu armiju. Ovo je knjiga. Ja volim da se izražavam ovo kako se zove vojnički. Tako da, eto, to je to. Tako da, kažete, nismo imali neke otpore pri pisanju jer se nismo mnogo hvalili, ali zato... A reci mi, znači čekaj, stari carski grad Kruševac neće, ne pristaje da održite promociju tamo. Pa ne, pazi, nismo zvanično uputili kako se zove, ali sam ja preko čovjeka koji radi u kulturi, on je rekao šefici, pa kaže, ajde sad čekaš malo, pa ovako ćemo, pa onako ćemo, znaš. Ja ne znam koji mi zove, mislim, tako, vidjet ćemo, pohvalit ću ti se ako budemo. Ne, dobro, ali ajde sad da ih malo prozovemo, možda to nešto iskoristi. Ko vas je osim Kruševca glat odbio? Je li bilo još gradova koji su osudbili mjesta? Pa ne, gledaj, ja prvo ispitam situaciju, znaš kako ti, kako se radi to u vojsci, pošalješ na konačare, tamo pa oni to, ili pošalješ obaveštajce, pa oni to ispitaju, i kaže, na primjer, još nije vreme, znaš, i što bi ja onda se petljao da idem tamo, ako nije vreme, da se ja tu nešto, kome da priče? Čekaj, da li su, ja nešto koliko se sjećam, ti Bugari su stigli do Kruševca, ili tako? Oni su stigli do Kraljeva. Nije u Kraljevo, tako je, pa, bili su dole i kod mene u staroj Srbiji, bili su. Ma, dobre. Svodih je bilo. Ne, bili su veliki zlotovi, to nema šta. Ne samo dotle, ja mislim da su oni čak i do Ljubovije stigli u jednom trenutku. Pa, probivali su, znaš, ajde da spomenemo i drugi svjetski rat, oni su došli bili do Rogatice, bre. Svašta su radili, mislim. Nije se šaliti, gledaj, ja mislim sad kad bi nešto daleko bilo, krenuli ovi sa zapada, došli do Ražnja, onda bi ovi rekli, sačekajte, sad pustite malo nas. Ne možete. Tako da... A vidiš, šta je zanimljivo, moram ti priznati mojim tim putovanjima kroz Evropu i Srednju Evropu, ja sam došao do stava da su Srbi, da nas Srbe lepo prihvati samo u Bugarskoj i jednom delu Rumunije. Da su to jedine dve zemlje da mogu da kažem tu nas vole. Ja nisam imao nikad problem sa tim da su me loše negde primili. To se meni nije desilo. Možda sam ja išao tamo... Ne, ti si što službeno, ja kažem to ovako, idući, družići se s ljudima, tim manifestacijama i kako bude, zaista, samo na dva mjeseca sam se osjetio jako prijatno, kao to što sam... Znači, Bugari i jedan deo Rumunije stvarno nas gledaju onako i baš se vidi da nas vole kao narod. To je meni vrlo bilo, eto, za te Bugare je meni bilo to fascinantno. Pa pazi, kako se zove, ja znam jednog Bugarina, pa kad sam rekao, da sam poreklom iz Pirota, on kao, ve ti si naš, znaš, a ja kažem, a jau, ve ti si moj, ajde, nema veze. Ali vidi, nije daleko od toga, kaži mi, vidim da sad upravo u tim krajevima ide jedna aktivna bugarizacija. I kad prođeš sada, recimo, i su Bogana Osokovo, kada prođeš
ideš ka to tvom pilotu i ono, vidjet ćeš prvo bugarski tablice koliko hoćeš, a drugo državljanstvo, oni lako dobijaju i... Dobijaju lako državljanstvo i to je... I šta ćemo sad? Što bi želimo sad? Gledaj šta se dešava. Šopski jezik, ovi naši, ovi Srbi, šopi, pa dosta pričaju u bugarskoj tim, ajde da kažemo ove naše serije, ove kako se zove zadruge i ostale, su mnogo toga, ajde malo branimo zadrugu, tako. Pa sad kažu, ove, oni u podnavodici, ja. Kažu u Bugarskoj su slušaju zadruge, pa uče praktično srpski. Pa onda tu malo ustaje srpski, pa ide i ovaj šopski naš, tako dalje, tako dalje. Tako da, jer šopski, on nije ni srpski, a nije ni bugarski. To je stvarno, ovo je tačno. Moja nana nije razumela bugarski, ali oni su svi između sebe razumeli. Vuk Karadžić naš nikad nije došao u šopski kraj, odnosno nikad nije prešao u Tri Morave. Jednostavno, većina stanovništva, da kažemo, u tom nemoj sebi je pričala tim nekim jezikom. Staro, da kažemo, šopskim ili kako je zovu gore timočko-prizrenski. Tako da, car Dušan kad bi se sad probudio, ne znam šta bi radio. Koga? Da, bilo bi tu, seče glava, samo tako, ne bi valjalo da se probudi. Za krađu ruka, za laži... Tijek je veliki, kako da kažem, neponovljiv, Domanović je to pisao. Ja mislim da bi on prošao kao kralj, Marko Kraljević, kad je došao drugi put među Srbe. Mislim da je tu Domanović pogodio, zamisli sad kad bi se pojavio, hajde da ratujemo, nemojte, molim vas, nismo prijatelji s njima, hajde da osvetimo, nemojte. Mislim da bi to bilo isto. A drugo da ti kažem, ne znam zašto si spomenuo Vuka kada Vuk zna se gde je išao, on je otišao u Beč, on čovjek je plaćen bio od te strane. Ne, ovo je samo Vuka da vidiraš. Zašto? Šalim se. Pa dobro, ti ja mislim da im isti stav da je Vuk jedan od naših velikih zločinaca prema ovom narodu, posebno prema pismu i... Da je to... Ajde da spomenem sada ovog Radovana opet, našeg drugara i prijatelja. On ga malo brani, ali ajde, malo ga brani, malo ga kudio. Ali definitivno čovjek je bio. Za mene lično, kad saznaš neke stvari, to je katastrofa. Ne moraš da saznaš, prosto logiku ima, sad si sam rekao. Taj 19. vek, pošto ti nisi pan slavista, ja jesam i ja smatram da je to budućnost i da je to jedina šansa za sve slovenske narode, pa i Srbije. Ne, ja bi to više, ako bi nešto bio pan, ja bi da pan Srbiza. Pa da, može to tako da se zove, ali ajde se držimo sebe. Ajde da vidimo ko je najstariji tu, znaš. A što je bitno ko je najstariji? Uvijek je bitno, zato što sam ja voljen. Znam se ko je najstariji. A dobro, čekaj, evo sad ću ti trenutno da kažeš. Sad trenutno dominira Rusija u tom balkanskom pokretu. Šta ćemo s tim? Većih štetočina po tom pitanju skoro pa nema, jer oni će da guraju, kako se zove, oni su veliki i moćni, oni će guraju svoju priču, će da rade rusizaciju. Pa nekada... Najbolji, pa nećemo, ali nećemo, pa nećemo da budemo Rusiji. Pa kako sad? Pa nećemo. Čekaj, pa sad si rekao, mora se zna ko je najstariji, oni idu po starešinstvu. Vidi, taj pokret je najbolji bio dok je bio... Znači, u redu je. Ovo je kako se zove? Znači da ne gledamo to koje stelje, ajde gledamo kako da to, što mudrije se uredi. Da mi gledamo svoja posla, znaš ono GST, što kažemo? Pa i to što kažeš. Gledamo svoja posla, radimo državu, ako možemo da vratimo dugove. Znaš li recimo šta je, ajde, sad malo ovdje. Naprimjer, šta bi svaki Srbin prosječni trebao da napravi? Da uništi minus onaj dozvolje svoje. Za godinu, da. A nije to mnogo. Pa ja znam da bi svaki Srbin prosječno trebalo napraviti 4 dece, recimo, za početak. A drugo mi nije toliko bitno, ti pravo kažeš. Pa vidiš da niko neće brej nešto da se ženi i udaje. Kako neće vidi? Ja vidim dosta mladih ide na to jedno treće dete i to je zanimljivo. To je lepo, ali oni su se već oženili. Pa dobro, ali koji... Opet se vraćamo na ono pitanje za raspustili su nam decu, ali ko je dozvolio da se dece raspusti? Gledaj, ima ona, pazi, završila srednju školu, upisala fakultet, nije mogla da ni jedan ispit. Je li tako? Kaže, i sad ona nešto živi, je li tako? Kaže, čekaj malo da proživim.
šta to znači da proživi? A? Pa ja to vidim da njoj majka nije pričala, nemoj sude, sjero, to ti ne valja, ovo ti ne valja, ovo ti ne valja. Ima da prođeš ko ja, tako, gledaj me kako da. Sam, znaš, gledaj ovo ovaj tamo u zadruzi, jel, to su pre naše, tako. Kako se zove. I sve ide iz kuće, nemoj da, pazi, znaš. Nemoj da pričamo priče kako se zove, da su vam djece nevaspitana, jer to ovaj, uče, ne znam, ovo, ja se slažem, ja recimo nisam, predgledao sam pre neki dan emisiju o tome da li djeca treba da idu u vrtiće od malena. I onda naravno svi su bili za to. Ja sam apsolutno protiv toga, ja sam imao problem sa mojom djecom. Sve ono normalno što ih učiš kući, ali tako da budu normalni, da tako kažem, kad se sretnu sa tim malim razmaženim kretenima koje mama i tata dopuštaju sve, jednostavno ti vidiš on ustaje, neki problem. On ustaje bre u jedan sat i mama mu kuva, kako se zove, kafu. Ajde sine, znaš. Znaš, zato kažem, to je sad veliko pitanje koje tu zapravo kriv, znaš, nije ta što ti kažeš. A s druge strane, vidi, ajde da gledamo kako smo došli do toga da od onoga što je nam je pokojni Radoš Karajić još iz Poljske, kad jedna Poljkinja došla njemu i rekla, kaže, Srbi, budite muški, jer smo nekada bili, ali tako, krajem 20. veka, kad se govorilo da su Srbi posljednji vitezovi, posljednji muškarci ovdje u Evropi. Kako to da smo mi došli do, ne znam, ovih, da kažem, koji više naginju ka... Pa, na onu stranu. Da, na neku stranu, ovaj. Da. Gledaj, propaganda je strašna. Mislim, to je strahota. Šta se radi? Ovaj, ajde onaj, kako se zvaše, Alan Dulce, tako, ekipa i tako da, guraš svaki dan. Srećni su ljudi koji ne gledaju televizor. Jel ti gledaš televizor, slabo? Pa, ne imam i televizor već jedan desetak i više godina. Ja imam televizor, stvarno ga slabo gledam. Ne, mi smo ukinuli tamo negdje, pre 10 godina. I to lepo, ono LG dala mi deca. Ove, ja se uvijek od dece, ove, da kažem po navodnicima, ogrebem, oni to daju, moji loši uzimaju pojeg i onda je to, tako ja dobijem i kole. Ove, daju mi deca. Šta da ti kažem, ali propaganda je strašna, pogledaj, 20 godina je od 1999. do danas prošlo je 24 godine, tako. Ovo, pitanje je da li ovi klinci koji imaju sada 7 ili 10 godina, ovo, moja deca su imala, kada sam ja bio 99. starija ćerka imala 18 godina, mlađa je imala 16, tako, 15. Ovo, pitanje je da li klinci sad znaju šta je to 99. Znaš. Mi imamo sreću, recimo, da postoji taj čovjek, taj Đola Jeličić, moj drug, koji je stvarno borio 117. Pa onda oni čuli, jer njima je to avijacija uvijek bila zanimljiva. Ovaj, pa kažu, šta je vrlo to, kako je F-17, 117, koje to je? Pazi, Amerikanci mnogo, oni su fantastični ovaj, propagandisti. Ti misliš ono F-117, kao, a, to je nevidljiv, pa čudo, znaš. U stvari, jedan bre, Škopocija, bre, koji su uborili sa Neo. Ali je stvarno Škopocija, mislim. Zato što je na oko je užao. No, ne, mislim, ne valja. A dobro, bogomeče, pa ne se ženi za njega, ne mora da bude lep. Mislim, mora da bude tako. Vidim. Pazi, Francuzi kažu, da bi avion lepo leteo, mora da bude lep. Pogledaj, recimo, Eurofighter. Znaš. Pa on je MiG-29, pa ovaj Sukhoi 35, pa... Dobro, 29-ka je stilizowana, ne ona prva, nego kad su imali znali, ovo je bilo stvarno. Ali šta hoću ti kažem? Da bi avion lepo leteo, mora stvarno bude lepo. To Francuzi nisu izmislili bez veze. To je stvarno. Pogledaj, recimo, Spitfire, bio lep stvarno. Pa i onaj Messerschmitt 109, oni su tu negdje, znaš. Ili recimo, nikad nije bio ružan, vidi. Pogledaj, ko? Nikad nije bio ružan. Kak je ružan, pa bio odličan. Samo nisu savladali, kako se to kaže, da kažem, metalna krila. Pogledaj, recimo, znači, u klasi bio, a pogledaj avion, recimo, Messerschmitt 262. Pa on je sad dobar. Koliko su ga svabe dobro napravili. Zato ti ja ovaj kažem, evo, sa svabom se nije šaliti, oni su Srbi, a... Ne, slažem se da su svabe ozbiljne, to je isto kao u fudbalu, kada da su loši... Uvijek kaže kad postanu, to ne znam ko je rekao, kad Nemci postanu jaki, postanu iracionalni. Znaš oni, koji broj one, E ili I, kako već. Zaboravim se malo matematiku. Šta da ti kažem? Tako da,
to što, što ti kažeš za decu, ali stvarno školstvo u zadnjih 10 godina katastrofa. Ali 10 godina katastrofa, to se ne zna. Deca stvarno ništa ne zna. Mi smo bili pokretni, kako to ono kažu, pokretni nosilac nebitnih činjenica. Znaš, ove, pa znaš sve reke u Rusiji, one velike, pa onda Lena, Jana, Indigirka, ovog Jenisej i tako. Pa, da, ali nije to, vidi, opet je to, kako da kažem, iz kuće, sve ide iz kuće. Ako ti detetu učiš ga da čita, ono će čitati i znaći te stvari koje smo, jel tako. Ja se slažem da je sad leto, ja sam leti najviše knjiga čitao, ono kad krene u Čimčina pa se svi skloni, nema nikog da se igramo, ono, idemo ujutru i posle uveče, mi gledamo popodne, ono, ali u tom periodu, znači, šta ćeš kući, nisi imao Tinder, nisi imao, ne znam već kako sve te Facebooke, ono, odnosno, djece više ne gledaju to, TikTokove, šta je sad moderno, nego si čitao, ali tako. Odeš negdje gdje na planinu nema ništa, nema televizije, radija, nema ništa, šta ćeš drugo nego da čitaš. Nalaziš tamo, kopaš neke stare knjige. Ako si sam čitaš, ako nisi... Pa to ti kažem, znaš. Tako da, hoću da kažem, mislim, sve to ide iz kuće. Ne treba mi sad opet da slažem se da je školstvo ništa, ali... Ja se uvijek setim, ova starija ćerka je mnogo čitala, i danas, djecu, i ova mlađa isto sad čita možda više od nje, ova malo... Bavi se drugim stvarima, škola slikanja i tako da, to znaš. Ja je jednom nađem ispod onog čepeta sa baterijskom lampom. Šta radiš to? Ma ništa. Šta je? Čitam 20.000 videa pod mora. To je bilo u osnovnoj školi. Pa koji put, kaže? Šesti put, na primjer. Koliko je, šta je se valjda nešto svidjelo, i šesti put pročitala. Ili već, ne znam, morat ću da pitan koliko je puta pročitala. 21 milija pod morom. Tako da, šta hoću ti kažem, što ti kažeš, oni su to povukli više na majku nego na mene. Kad sam ja počeo s ovim knjigama, oni su rekli, kaže, tata, otprilike, otišao se sve dođela, ti se ponovo nešto vratio knjigama, počeo si da se baviš, da se baviš knjigama, kaže, to nešto nije na dobro, pa sad vidjet ćemo. Ali definitivno naša knjiga je ova, Bugari u izvještajima Archibalda Rice-a. Imamo još nekoliko knjiga u izdanju, reći ti za kraj koju se knjigu spremamo. Nadamo se da će to stvarno da bude projekat. Da je knjiga istine i nismo je stvarno izdali zato da bi mi nešto tu sad govorili. I to smo i napisali ovdje, ja sam napisao u ovom svom predgovoru, nešto tu kao protiv Bugara. Što ti kažeš, meni su oni uvijek bili nešto simpatični, zato što su tu bili preko puta nas, ali stvarno šta smo radili, ajde valjda prvom, drugom svjetskom ratu, to je strašno. Ajde valjda smo, ajde da kažemo, možda smo to, mi smo imali tri rata, znači prvi, drugi balkanski, prvi svjetski, drugi svjetski, tup. Tri, zaokružili smo, valjda nećemo. I čak je počeo novi milenijum, novo stoljeće, pa nadamo se da nećemo se bijemo više sa njim. Tako da, i treba se lepo izdelimo pratski ono što bi se reklo, jer ima tu nekih država koja ne bi trebalo uopšte da postoje, tako da to podelimo kako treba i sve je tako, to si lepo rekao na početku. Pa ne bi ja sa tebe podržao tome, jer si ti izbjegao i rekao si da su oni bili nestrpljivi, tako da... Dobro, trebamo da budemo sad svi strpljivi. Ajde malo sad čekamo, da imamo šta će se desiti. Znaš. Kaži ti meni za kraj, šta to svaki tri Srbin treba da uradi, a da ne bude dušan? Ajde, prvo ću da ti ispričam kako se zove za ovu posljednju knjigu što spremamo. Da je umešan među ovo. Mi smo napravili jednu knjigu jednom dečaku koji nije običan dečak, jer ne može da igra fudbal, ne može da igra košarku, ne može da igra karate, ne može da se bavi sportom, ima kolica i tako dalje. I mada on to ne voli da se govori, zato što je on i pored toga najbolji đak u školi, tako. I jednostavno,
moj drug Mile Đorić, jedan moj također starešina, ono, kapetan bojnog broda, to je ranga pukovnika, ko ne zna. Znači, našo ga je pronašao selo Kušići kod ovog Ivanjice i pitao ga šta radiš. On je rekao da gleda telefon. I onda levo desno i došli su da piše pesmu. E sad, on ga je pitao, pa gde su ti pesme? I onda je došao tata, odveo ga u kuću, evo potra kako. I, i onda je Milić ga uslužio, kako to po starom srpskom običaju biva. I kaže, što ne izdete ove pesme? Pa kaže, brate, neće niko. Pa kaže, mogu ja da pušu. Možeš. I onda Mile zove Vesna, Vesna zove mene. Ja kažem, naravno ćemo da završimo posao. Kaže, pa kako ćemo za pare? Neko će se pozajmimo, ne ovesko. I šta se dešava? I mi mu zizdamo pesmu, pa je onda naš jedan dobri brat Rus, Vladimir, babošin preveden na ruski. E sad idemo prevod na arapski, pa idemo prevod, se možda bude na persijski, pa će možda bude prevod na jermenski, pa će vjerovatno da bude prevod i na mađarski. I eto sad napravit ćemo projekat. A jezici su malo čudni, tako. Neobično. Sem ruskog i srpskog. Nama srpski je... Što su neobični, svi su to... Je divnih autora, ima na svakom... Pa jeste, ali šta hoću da ti kažem? Ko još prevodi, recimo, srpske pesme za nekog dečaka na jermenski, osim nas u Srpskom kulturnom centru? Tako da, eto, to je još spremno. Nadam se da ćemo do sajma da stignemo na to, kako se to kaže, da sredimo još neku, možda ćemo još jednu knjigu Slobe Filipovića da vidimo. Tako da ćemo da se spremimo za sajam sa jednom, dve, tri knjige, ako Bog da. A šta bi trebao svaki Srbin da uradi da ne bude duže? Pa znaš koliko je unutrašnji dug, to je čudo, je li tako? Je li imaš dozvoljen minus? Ti? Nemam. Nemaš zato što nemaš, nemaš ni karticu, tako. Sram te bilo. Ja sam imao karticu i slučajno sam zaboravio da produžim dozvoljeni minus. Zaboravio sam. To je bilo nego u maju. I vidim nema penzije. Kako se to kaže? Drugog, jer ja sam je uzao. Ono ranije malo, nema penzije. Iako, pa kaže, niste produžili, bit će penzija, ali šestu tamo. Ne veze, kad ja dobijem. E, ja kažem, pa braću, nećete više. E sad nećemo da imamo. Ali hoćete, kaže, sad ovo produženi minus, dozvoljeni. Neko neće više. Hvala vama. Ja sam se rešio od toga. I nećete da mi uzimate 1000 dinara mesečno, nema šanse. 100 evra na godinu. Jer to, recimo, može neko poluletovanje tamo. Sad imaš ta letovanja ovako u septembru i u junu za 200 evra. Samo tako, odeš na krv i uživaš. Tako da, eto, svaki Srbin bi trebao da sebi ukine dozvoljeni minus. Hoćeš reći kredit? Pa ne, on uzme, pazi, onaj koji ima penziju 20-30 hiljada, njemu je dozvoljeni minus 30 hiljada. I on je jednom uzeo to i potrošio. I nikad više nije vratio. A svakog meseca mu uzimaju za tih 30 hiljada 500 dinara. Tačno znam koliko mu uzimaju. 30 hiljada 500 dinara. 500 puta. To je 6 hiljada na godišnjem nivou. Pa što da im damo 6 hiljada? Pa ima milion Srba koji, kako se zove, daju 6 hiljada, 50 evra, puta milion, 50 miliona evra. Znači mi smo 50 miliona evra uštedili, a više. Pa čekaj, znači, opet se vraćamo, ti si protiv kredita. Ja sam protiv kredita. Apsolutno. Pazi, ja sam nešto zidao. Kako će uvoznički lobby da živimo? Pa ja sam nešto tamo pravio lob, pa sam došao kod Neše, mog druga, i kažem, imaš para da mi daš? Kaže on, koliko ti treba, koliko možda mi daš? Jer ti dosta hiljada, dosta hiljada. Rajko, on. Pa završio posao. I vratio. I vratio sam ljudima. Molim, nisam nikom dužan. I kad mi neko tako isto traži,
od tih drugara, ako mi bude tražio, ja ću ga. Pa dobro, ali opet ti kažem, to je, slažem se ja da treba da je to neko bratskom osnovi, ali ove, znači ti si protiv kredita, kako bi naš uznički lobby onda opstajao? Pazim, gledaj, ko njih pita? Pazim. Znači, pitamo se mi, je li tako? Ti se pita. Ja se ništa ne pitam u tom pitanju. Ti se ne pitaš ništa zato što nemaš ovaj, kako se tu kreditnu karticu ili već kako se zove ona. Pa ne imam karticu, ali nemam kredite i to mislim da je su... I to je dokaz. Ali kažem ti, kad ti kao sam, kao pojedinac, rešiš problem, i takvih pojedinaca ima recimo u Srbiji 3 miliona. Je li tako? Najmanje. Pa imamo penzionera koliko hoćeš, 1.700.000. A i koliko ima za pojedinac? Sve skupo 3 miliona. Ali ne može zato što, vidi, slažem se s tom da bi to trebalo, ali pazi, to je ceo sistem jedan koji treba promeniti. Ovo, pazi, ovo me niko ne priča. Ovo sam, mislim, ko priča? Alo, ljudi, uzmite i vratite dugove, dovedite račun na nulu. Ko? Da, kad si to čuo? Kad ćeš ti ja, ti znaš da ja više malo pratim te internet, ima toga kako se zove, nije da se ne priča, ali ti si upravo potpuno, ali zaboravljaš samo jednu stvar. Koliko je ljudi, evo sad je vreme odmora, koliko ljudi je otišlo na odmor, što se kaže, ladnim kešom, a koliko ih je otišlo upravo na taj način, ja verujem da je otišlo 80, možda 90% ljudi koji su uzeli kredit ili neko zaduživanje ili tako dalje. Gledaj, ja sam išao jednom na krv, pa ću da je na kefaloniju. Zašto idem u Grčku? Zato što je volio. I lepo se osjećam. Kad odem na krv, ja sam na svojoj zemlji. Šta se dešava? Znači, kaže onaj za godinu dana, da imaš pravo da otplaćuješ od novembra do maja. Znači imam 7 mjeseci. I ja tu uzmem i otplatim za 7 mjeseci. Od svoje penzije. Znači, štrpkam pomalo tamo. Žena to rukovodi. Znači, ja sam, nije on meni rekao, ako, kako se to kaže, ima čak varijanta, ako otplatiš malo ranije, znaš, da ćemo ti malo jeftinije. Ali šta ko ću ti kažem, ja sam protiv kredita, apsolutno protiv kredita, jedino ako nešto je baš no kapitalno nešto, ali pazi, zidaš kuću, evo sad im je porasla rata, kako su me Libor se povećalo, nemam pojma, ni šta je to, evo tako, veze ne. Oni, moj drug Neša, jedan drugi, Golfa pre 18 godina kupio za Švajcarca i ispao ga 30.000 evra. Jedva sam, kaže, preživao, dok ga nisam isplatio. Strašno. Kada uziš za 30.000 evra, Mercedesa boli glava. Šta sam teo da ti kažem? Tako da, mislim bi, stvarno treba se jednom, samo treba neko da kaže, ej ljudi, evo sad ću da spomenem jednog tatinog direktora koji se zvao Krsta Jovanović, čini mi se, iz prve Petoletke. Sad, ako neko ovo sluša iz Trstenika, neka se raspita, ali nije bio Velja Radivojević sigurno, jer je to bilo pre Velje, koji je bio isto jedan legendarni direktor prve Petoletke. Ovako, dolazi otac i kaže majci, kaže, godinu dana ćemo da primamo platu 80%. Ti znaš, naše majke, većinom su bile sa osnovnom i srednjom školom, ali uglavnom sa osnovnom. I nisu se mnogo razumeli u procente, ali su se razumeli, u neke računa su se razumeli šta je 80% od plate. Znači nije 100.000, nego se. Pa kaže, čoveče, kako ćemo decu da izranimo? Pa kaže, malo ćemo da se stisnemo. Ali rekao je direktor da će biti 80%. I za godinu. To možeš kad odeš u Trstenik da pitaš, ali ove starije od mene, to je redko ko pamte. I prođe godina. I 100%. Za to vreme, taj ekonomski, da kažemo, deo rukovodstva prve Petoletke išao po Rusiji levo desno i takve su poslove napravili da posle nisu mogli da se odbrane od posle. Rusija je bila, da kažemo, meka za neke, da kažemo, ajde, pumpe koje smo mi izvozili, hidraulične i tako dalje, oni nisu imali
i mi smo to u neograničenim količinama izvozili. Tako da je prva petoletka posle tih krajem 60. početkom 70. postala stvarno jedna od najvećih firmi što se tiče hidrolike i pneumatike, da ne pričam da smo pravili noge za avione i tako dalje, što sam ja posebno ponosan. Tako da ja kad u stvari pričam o Trsteniku, ja govorim o prvoj petoletci, zato što me ona otkranila. Ti si sad spomenuo jedan detalj, ja moram opet da ti je malo... Ti si sad spomenuo jedan detalj koji preko koga si olako prošao, a koji je, ja mislim, ključan u celoj ovoj priči. Ja kad sam rastao, imao si dobar deo majki koje nisu radile. Nisu radile? I brinulo su o porodici i deci. I dobar deo, kako da kažem, porodice od mog vremena, to su znači neke 70. 80. I tako je bilo. Ovi stariji je to još veći procenat bio, jel? Pa ja ne znam da je nečija majka od mojih radila. Mislim, pa kod nas je bilo dosta, da, procentualno je bilo, kako da kažem. Je bio druga priča, znaš, u odnosu recimo na Trsteniku. Pa, upravo tako nekako, kako da kažem, ali procenat je bio i sledeći, recimo, pošto sam ja na Banjici rastao, to je nekada važilo kao pogrešno nazivano vojnim naseljem, jer to je izmešano, ali dobro živjelo je dosta. Uglavnom su to bile, znači, ljudi koji su iz tih manjih sredina, znači, oficiri, podoficiri dolazili, zaista je tako, u manjim sredinama je tako bilo, samo je muž radio, žena nije, a ovi koji su u Beogradu... Ali gledaj, bilo je sasvim dovoljno, svi ti ljudi koji su radili u prvoj petrolici, evo ja znam, recimo, koji su radili, znam, Ćala je radio, bre, bio vrhunski metalostrugar, prvak Jugoslavije na platu, bre, halo. Znaš, ovi njegovi druga je isto, i nijedna majka nije radila. Pa možda je to sam upravo htio ti kažem, možda je ipak rješenje ne samo kreditu, nego jednostavno da ipak imamo neko koje, eto da majka zaista bude majka, da se brine o deci kući, da kuća jednostavno, ko što inače na ženi kažu, stoji, možda je to rješenje, ovo je ta ekonomija u smislu, kad si ti zadnji put video da se nešto zakrpi, znaš, malo se pocepa, to se danas... Sad se kupuje pocepom, je li tako? Pa to na stranu, znaš, ili recimo, gde ćeš ti sad naći dobrog obućara ili neke banalne stvari koje smo imali ranije i nije samo to, vidiš, ja znam neke i žale mi se, znaš, problem cele priče je što ti ne možeš novu obuću zakrpiš. Jer se pravi od ovih sintetskih materijala koji se raspadaju i ti bukvalno ranije si imao kožu, gumu, ne znam, onaj kaučuk, što i to se moglo zakrpiti. Ma ti nosim pre sada, cipaj se... Pa zato ti kažem, to je jednostavno, koliko je to možda taj, kako da kažem, taj neki put da opet žena bude žena, muž bude muž, da li je to nekako rešenje umjesto tog kredita? Pa slušaj, dobro si što ti kažeš, znači, tu temu, ali to je posebno, ali kaži mi, ono što si rekao malo pre, te naše majke koje su bile stvarno majke, nažalost, nisu rađale više dece. Retko koja je rodila više od dvoje. Troje, tu i tamo, a ko se pojavi, ko moj ludi deče, što kažem, sa četvoro dece, tako, evo ga, kaže, vlada ide sa četvoro dece. Možda za mi, a on car, evo ga, živio je pre 85-7 godina, čuvala ga deca kao lorda. Znaš, jer ti, što kažeš, kad izgradiš dobru familiju, naći će se jedan koji će te dočuva, od četvora, 100%. Ti, Bogu hvala koliko ti imaš projekta, tako. Ovo je tako da, ali gledaj i sama ta pomisao da nemamo dece, to je tragedija, jer opet gledamo, mi smo Srbi najlepši na svijetu. Meni došao ovdje jedan prijatelj i otišli smo u Kragujevac, onda ja imam jednu teoriju da je Kragujevac grad sa najljepšim ženama. I sad sedeli smo mi tu našli, pili kafu, čekali sastanak, a on kaže, Milorade, šta je ovo? A ja kažem, ne znam šta me pitao, misliš rekao na ove lepe žene? Pa kaže, da. Pa rekao, koji je danas dan? Kaže, sreda. Pa rekao, to je sreda, radni dan. Dođi ti u petak, subotu, nedelju, da vidiš šta se dešava.
Tako da, ali šteta je što ti lepi ljudi, lepi ljudi bi imali samo još lepšu decu. Jer ti kad pogledaš ovih klinice sad, pa lepi preko slika. Svi, i dečaci i devojčice. Ajde onda za kraj da kažemo ovako, i povrh teme koja je bila zaista potresna i priča koja je bila zaista potresna, poruka za kraj da bude Srbiji lepi ste, razmnožavajte se, rađajte nam tu lepu decu i... I sve u redu. Ima, ima nade. Ima nade. Hvala puno, pukovniče. Izvini, sad ću da ti kažem. Napisao sam jednom jedan članak koji se zvao Latinica u blatu. A Blato je moje selo. Kod Pirota. A saznao sam da ima i Blato kod Maribora. I to da znaš. Neki ja, nisam imao. I napisao sam zadnju rečenicu da ima nade zato što je, pa smo tamo nešto obilazili te puteve, pa kaže, pa sam napisao ima nade zato što je Ljubostinja, kad sam bio kroz Trstenik, jel tako, moj rodni grad, piše Ljubostinja ćirilicu. Sad su sva ta sela na tom potezu ćirilicom napisana, a napisao sam jednom i da ima nade zato što na Kosovu i Metohiji ovi što se žene i udaju imaju toliko dece da je prevazilaze sad Albance. Maltene se trkaju između sebe ko će da ima, ko će da ima, znači sa Kosova na neki način dolazi nada u, u spasenje naše Srbije. Eto, ja sam to teo da ti kažem za kraj, a ti si ono lepo rekao, rađajte se, razmnožavajte se i rađajte na tu lepu decu i lepe unuke.